An unidentified man has shot his wife and 16-year-old son to death. We're going to build a wall. Analysts say those missiles have a range that can hit South Korea's capital and beyond. That's one small step for man. Try! Dobar dan i dobrodošli u emisiju Desni klik, emisiju koja se bavi problemima i pitanja omladine. Današnja tema bit će nam majnovanje i Bitcoin, šta god to je značilo ako niste upoznati sa tim terminom. A imamo jedan fenomen da se u Srbiji, tačnije ili ovdje na Balkanu, sve više javljaju majneri po profesiji. Ljudi više ne žele da se bave, ne znam, politikom, zdravstvom, da budu advokati, astronauti, već žele da budu majneri. I zbog toga smo doveli jednog stručnjaka za Bitcoin i majnovanje, kao i kriptovalute. I sa nama je Igor Rakocija, koji je stručnjak, da kažem, za kriptovalute, Bitcoin, majnovanje i sve što to prati. E sad, Igore, za početak, neki uvod mali, kako si ti ušao ovo, zašto se baviš ovim? Pa, generalno, što se samog majnovanja tiče, tu nisam ušao baš, da kažem, na vreme. Ušao sam pre nekih možda dve i po tri godine. To je, znači, sa grafičkim karticama, kada je krenula polako ova ludnica, ali ne u trenutnom ovom delu, koliko je sad nenormalno sve, nego nešto ranije. I bila je normalna situacija, mogli su se kupe kartice i tako dalje. I ja sam više ušao u to zbog tehnologija, ne nešto zbog zarade. Mislim, zarada je samo bonus, ali je meni bilo interesantno ono šta je Bitcoin, šta on nudi i koju on u stvari revoluciju pokušava da izvede. Tako da je meni više stvar u tehnologiji, osim u, da kažem, zaradi, kocki, pošto se danas uglavnom u medijima na to svodi. Da, porede jako često to sa, recimo, nekim Las Vegasom, kockarnicama i ostalo. Međutim, evo za početak, za ljudi koji možda nisu upoznati sa tima, čuli su, ne znam, uglavnom ljudi uvijek u rodbini imaju nekoga ko kao nešto majnuje, ima neke računare. Pa šta je taj Bitcoin i zašto je on uopšte nastao? Pa generalno da, najbitnije pitanje je tu zašto je nastao, odnosno kada je nastao, uopšte koja je njegova svrha. On je nastao nakon, to je tokom svetske ekonomske krize, gde su banke napravile haos u Americi prvobitno i gde su ljudima oduzimani stanovi, kuće, novaca, računa, gde su praktično oni bili najniži u lancu, da kažem, te ishrane u smislu financija i gde su ih i države izvukle banke, jer su banke u tom trenutku bile prevelike da bi propale. I sad u takvom nekom sistemu ti nemaš sigurnost gde da staviš svoj novac. I Bitcoin je bukvalno nastao kao odgovor na to gde ti praktično možeš da budeš sebi banka. Dakle, ti imaš svoj wallet, u tom walletu su tvoja sredstva, ti si kriv ako izgubiš, ti si kriv ako pošalješ na pogrešnu adresu. Dakle, odgovornost je na tebi, ali niko tebi ne može da oduzme tvoj Bitcoin. Znači, tvoj novac je tvoj novac. Ti sad odeš u banku i staviš novac, posle tri godine pukne banka, ona nema obavezu da ti vrati sav novac. Dakle, uvek će, znači, da bude na kraju na grbači građana, odnosno korisnika banke, a banka će se nekako izvući, to ovak tako prođe. Tako da sa te strane Bitcoin je hteo da reši to pitanje, znači da svaki čovjek bude svoja banka. E sad, kako je moguće uspostaviti sistem koji za protivnika ima banke koje vladaju svetom? Pa moguće je tako što ćeš napraviti sistem koji je bolji od banke. U kom smislu? Dakle, sam blockchain, koji je jedan deo svega toga, je pokušao da reši jedan problem. A to je ako ja sam recimo u Americi i ti si u Srbiji, ja tebi hoću da pošaljem 20-30 dolara. Ja fizički ne mogu da ti dam novac, nismo blizu. Dakle, mora neko treće lice da bude između nas kako bi novac od mene došao do tebe. E pa, blockchain je pokušao da reši taj problem, da izbaci skroz treće lice. Drugi problem je tu, ako ja tebi hoću da pošaljem taj novac, da li je radni dan, obično traje od 1-3 dana preko banaka, pa onda velika je provizija, nekad, znači, ne isplati se meni da ti šaljem 20 dolara, recimo. A ti si meni učinio neku uslugu malu i ja, eto, tebe da častim, ne mogu realno to da uradim. Tako da blockchain je bukvalno hteo to da reši, znači da transakcije budu brze, da budu sigurne i da jednostavno budu vrlo, vrlo jeftine, jer nema tolikih provizija, to jest vrlo su minimalne. Tako da odatle počinje blockchain koji je deo Bitcoina, znači nije jedini blockchain u stvari Bitcoin. Bitcoin nije blockchain sam po sebi. To je tehnologija koja omogućava dakle, da nema trećih lica i da ja tebi mogu direktno da šaljem novac. E sada, tu se ulaze majneri koji bukvalno verifikuju te transakcije. Dakle, ja ne mogu ako nemam na računu da pošaljem 5 bitcoina tebi, jer ih nema. Dakle, na blockchainu sve to piše,
I bukvalno blockchain je praktično lanac transakcija. Dakle, imate recimo jedan blok u kome je upisano da sam ja tebi poslao jedan bitcoin, pa ti još nekom, pa tako dalje, i napuni se taj blok. Kada se blok napuni, majneri rešavaju heševe, odnosno bukvalno praktično traže neki random broj. Znači, što imaš jaču mašinu, tebi je veća šansa da ćeš ti da nađeš taj broj. Kada se taj broj reši, tebi ide nagrada. I tako, dakle, to ide u krug, posla opet sledeći blok i tako dalje, i to se sve. Fora je što je sve vidljivo, dakle, sve transakcije se vide i Bitcoin je potpuno transparentan, ti možeš sad odeš da vidiš transakciju 2010. bez problema, znači ne treba ti niko da ti to proveriš. Tako da, sa te strane, blockchain je jako, jako moćna tehnologija, jer je prvo transparentna, ukoliko je to potrebno, i takođe vrlo brza. Ali evo, recimo sad kad se dotekao i minera i blockchaina, ljudi kada, ne znam, pričaju o tome, koji se ne razumiju, ne znam, čitaju recimo neke članke u novinama kojih je u poslednje vreme sve puno, novine prenose te vesti, ali nekako stvara se utisak da ljudi baš ne razumiju se u to i nije im recimo jasan taj osnovni koncept. Šta je Bitcoin, šta je minovanje, šta je blockchain tehnologija? Jako je teško to objasniti, zato su ljudi uvek na početku odbojni. Uporediću ovo sa situacijom sa internetom. Recimo, mislim da je sličan nivo revolucije, pa možda i veći sada sa Bitcoinom. Dakle, kada je bio krenuo internet, mi sada je to ne možemo baš toliko da zamislimo, jer smo relativno bili tu kad je bio internet, ali recimo, ljudima ti nisi mogao da objasni šta je to. Kako je to, šta na računaru, nešto, šta šalješ ti, gde se kačiš. Drugo, internet je bio jako siromašan u odnosu na danas. Ti si tada mogao samo tekst da šalješ. Dakle, mi smo, ja mislim, u tom nekom dobu što se tiče Bitcoina i blockchaina, gde je sve to ljudima nejasno, znači jednostavno, ceo taj koncept je jednostavno nerazumljiv, zato što je neopipljiv. Tako da je jako teško objasniti šta je i koja je tu veza između svih tih stvari, kao što je bilo teško sa internetom. Tako da mislim da će kroz godine sve više i sve lakše biti, gde će ljudi u jednom trenutku reći, pa dobro, nije mi bitno, ne moram ni da razumem, a mogu da koristim. Recimo, kao što mnogi ljudi ne razumeju kako nastaje novac, a opet ga koriste. Tako da, u tom smislu, mislim da je realno Bitcoin jedna od velikih, velikih revolucija koja tek sledi. Ali evo, recimo, dotakao se novca, mi znamo da postoje, recimo, štamparije koje štampaju novac. Sad to ti imaš fizički, znači ja recimo držim 100 evra u ruci, ja sad znam tu njegovu vrednost, a ti sad recimo imaš neki bitcoin koji je danas ovoliko, sutra onoliko, ne znaš kako je nastao, ne možeš da ga, ne znam, uštekaš ispod kreveta kao da ga sačuvaš i kakvu kontrolu ti imaš stvarno nad time? Pa u suštini možeš ti da ga štampaš i na papiru, imaš paper volete. Drugo, imaš i fizičke volete, to izgleda kao flash memorija i ti prebaciš tu bitcoin i tvoje, možda ga staviš gde hoćeš, ako ga izgubiš, to baš i nije najbolje, ali recimo da možeš praktično sve sa novcem, isto možeš i sa Bitcoinom, samo što je transfer jako, jako lagan, jer ti svako možeš bilo kada da pošalješ. Tako da sa te strane opet je lakše za korišćenje. To je nešto što je, kažem, još nejasno, ali ljudi kada počnu da koriste Bitcoin, počet će im biti onako nejasno kako se ja koristio novac do sada, gledao, treba dam nekom, donesem neke papire da mu nosim. Tako da, kažem, još smo rano, teško je shvatiti koncept, ali kada počnete to da koristite, kad shvatite, vi imate adresu, on ima adresu, vi na njegovu adresu samo upišete koliko šaljete i to je tu praktično za sekund, dva, tri i to je to. E sad, znamo da majneri koji imaju, da kažem, te mašine koje kao prave neki novac, pa ne znam, obavljaju neke poslove, odakle taj novac dolazi? Ili to Soros finansira ili to uglavnom ovde kada se neke pare rade, to neki Soros ima i onda? Da, uvek, generalno meni je najčešće pitanje uvek bilo, a ko ti daje pare? Ja kući kad sam pokušao mojima da objasnim, kad su počeli da ulaze grafički u stan, kao šta je, pa ko će to tebi da plaća, pa kao, pa kako to ide, nije mi je ne... Ljudima je jednostavno potrebno da vide neko ko će da ti da neki novac fizički, ali to radi sistem, znači radi se automatski u sistemu. Svaki, da kažem, coin, odnosno valuta, ima neka svoja pravila i to se obično ispiše, da kažem, u white paperu. To je može da se kaže kao neka biblija ili ustav, što bi bilo tako nešto, samo za coin, gde pišu sve karakteristike. Dakle, kada se reši blok, to rade majneri, kao što smo rekli, kada se reši blok, postoji određena nagrada koja se deli majnerima. Znači, ako ima puno majnera, znači na sve njih se deli taj blok ravnopravno i oni dobijaju tu nagradu. Znači, novac nastaje tako, od majnovanja, odnosno rešavanja blokova, odnosno znači, osiguravanja mreže. Tako da novac nastaje automatski, jer je tako zapisano da nastaje. Znači, vi možete sutra da izmislite, naravno, Voja coin, SN coin, nije ni bitno, i kažeš da posle svakih 5 minuta kad se nađe blok, nagrada bude 100 Voin coina svima i svi novo dobro prođu i to je ekstra. Koliko bi vredeo, recimo, takav neki coin, sad mi, recimo, neki, naprimo, srpski, ne znam, coin? Pa, vrlo je sad
špekulativna situacija, tako da su mnogi coini, da kažem, naduvani i pogotovo ti neki manji vrlo se lako naduvaju. Ti sa 10 drugara imate recimo svi zajedno 100 bitcoina, ti vrlo lako možeš da napumpaš coin od 10 centi do 2, 3, 5 dolara bez problema. Vi tradujete među sobom, dižete cenu, ti njemu kao prodaš skuplje, on tebi i tako dalje, i dižete na gore. Drugi ljudi to vide i onda oni uđu, e kad oni uđu, ti njima prodaš i izađeš pun s parom. Tako znači, da je može to... nešto se odradi neka kombinacija? Vrlo je moguće, da. Znači, šta bi recimo falio nama kao recimo kao država napravimo neki coin i tako malo tradujemo ono, nadignemo cenu i onda ih zavrnemo tamo neke stranice? Pa problem je što je Bitcoin nastao da se izbegne to, u suštini. Dakle, cilj je da coini budu decentralizovani. Znači da ti ne možeš sutra da dođeš, da pokucaš na vrata i kažeš ej, gasimo te, ili ne daj Bože ubiješ nekog vlasnika coina, ti si praktično uništio taj coin. Ili može da ti pokuca FBI, hej, stani, nemo što tako i gotovo, gasete. Zašto za ovih, evo, skoro 10 godina niko Bitcoin nije srušio? I on konstantno raste. Jeste da on skoči pa padne. To su normalne stvari, realno. Nije on toliki koliki se predstavlja da on toliko vredi u smislu market capa. Znači, to je broj coina puta njegova cena. Znači, to se predstavlja kao da je on 200-300 milijardi, to realno nije tačno. Znači, ti sa nekoliko miliona možeš dosta da izmeniš cenu, ali u suštini Bitcoin jeste najstabilniji, jer ima najveću likvidnost i najviše ljudi ga jednostavno čuva, jer veruje da će njegova vrednost rasti. Dakle, tu raste vrednost. Kada ljudi čuvaju coin, znači, u nadi da će skakati. A najbolja, to jest najveća i možda bitnija karakteristika Bitcoina, pored decentralizacije, gde je jednostavno situacija takva da, znači, imate nekoliko developera koji jednostavno mogu da daju neke predloge, pa onda ako se svi slože, to prođe i tako se radi neki upgrade. I onda ako se neko ne slaže, on može da se, to se zove, da napravi fork, da se odvoji od Bitcoina i napravi svoj coin, recimo Bitcoin Cash je tako nastao i mnogi drugi. Tako da ako je neko neslaganje, oni obično se odvoje od Bitcoina, ali Bitcoin je kao sveukupna zajednica, nastavlja dalje. I ono što je važno reći, a što je različito možda u odnosu na običan novac koji se samo štampa, pogotovo od kada više nema pokrića u zlatu, dolar je jedan bezvredan papir, vredan je samo zato što kažemo da jeste. Dakle, vi imate maksimum broj Bitcoina 21 milion. I posle toga nema više. Nema više majnovanja, dakle, jednostavno nema više, neće biti. I to je možda praktično jedina deflatorna valuta u svetu. Znači, bit će toliko i sada ako gledamo da postoji maksimum, znači, logično je da će cena rasti. Kada nečega imaš toliko i samo toliko, a potražnja će rasti, normalno da će i cena rasti. Recimo, neke ga upoređuju sa zlatom, što je relativno okej, jer zlato ima tu neku stabilnost, da kažem, konstantno možda raste i tako dalje, možda je stabilnije od recimo novca kada su neke stvari, kada su ono krize i tako dalje. Međutim, opet, zlata i dalje ne znamo koliko ima. I možda će ga biti, možda će iskopati još, možda će naći način da naprave zlato, nekako veštački. Možda nađu na Marsu, sad se ide tamo. Recimo, nešto tako. A Bitcoin je upisan na 21 milijun i to nema promene. Tako da zbog toga je Bitcoin vredan koliko jeste. E sad, da li imaš možda neke informacije koliko ljudi, recimo ovde kod nas, se bavi time majno, ima neke rigove? Jer iz priče tako se može steći utisak da svaku u porodici možda ima neko ko to nešto kao radi, okreće, preokreće, ima neke računare. Pa u poslednje vreme mnogo. Znači, ne znam da, evo, zadnjih 10 puta u kafićima, 7-8 puta sam čuo ljude pored mene da pričaju o tome. Problem je što kod nas ljudi u to ulaze kockarski. Jer je problem medija najveći problem, zato što prenose u Bitcoinu samo jednu njegovu karakteristiku, a to je cena. A to je po meni možda jedna od najmanje bitnih karakteristika Bitcoina. Dakle, bitna je ta tehnologija i sve to. Međutim, kod nas i u svim medijima Bitcoin skočio, Bitcoin pao, Bitcoin živ, Bitcoin mrtav. Samo to se čuje i vi nemate pojma. Vi mislite to je nešto tamo što skače, pada, nemaš pojma o čemu se radi i niko ne priča o tehnologiji. Tako da sa te strane, kod nas ljudi uglavnom ulaze iz te neke, da kažem, znatiželje, ali malo i kockarski. S druge strane, mislim da samo majnovanje nije loše generalno, da ljudima može da obezbedi neku finansijsku slobodu, bare malo, znaš, jedna, dve, tri kartice, tom neko, da kažem, prosečno domaćinstvo može da sebi da priušti, a opet s tim novcem koje je zaradio od toga može sebi eto platiti račune, može poboljšati generalno sebi kućni budžet. I zato je, na primjer, to interesantno. Međutim,
kada nešto krene, dođu veliki, kupe sve i malima ne ostane ništa. I to je situacija u kojoj se trenutno nalazimo. Kako je došlo do te situacije da jedan Bitcoin vredi 23.000 dolara? Znači, to je abnormalna cifra, znači, to je gotovo jedan automobil ili ne znam, neka kuća na selu. Kada krene ludilo, pošto je pre svega tržište je potpuno iracionalno, što se tiče berze. Znači, dešavaju se stvari koje jednostavno nemaju veze s logikom. I Bitcoin je raso, pumpali su, tu su, stalno idu pozitivne vesti. Kad raste idu pozitivne vesti, kad pada idu negativne, i to je uvek tako. Znači, išle su konstantno pozitivne. Kad je došlo do 10, jao idemo 11, jao idemo 12, pa, pumpa, i onda smo stigli do 20 i tu smo stali i krenula je prodaja. Tako da, u suštini, bilo je tu posle malo negativnih vesti, kao Kina zabranjuje Bitcoin, pa Južna Koreja isto kao da zabranila Bitcoin. Mislim, Južna Koreja nije zabranila Bitcoin, uveli su, da kažem, neke regulative koje su potpuno normalne, u smislu da ako to radiš na menjačnicama, mora da se zna tvoje ime i prezime, ne možeš da pereš pare na taj način, što je ako hoćeš to da koristiš za taj način, mislim, relativno okej. Dakle, nije da te kontrolišu, ti možeš privatno da prodaš nekome, da niko ne zna i da je to sve normalno, ali ako radiš na menjačnicama, ne možeš baš da pereš pare i da praviš te gluposti, jednostavno morali su da regulišu to na taj način. E sad, šta se najviše, da kažem, provlači, onako kada čujem da neki ljudi pričaju o tome, jeste da je sve to u stvari jedna velika prevara i da je samo pitanje kad će ceo sistem da padne i da ljudi svi izgube pare koji su uložili u to. Pa to je ono, opet se provlači ta priča zato što se priča samo o ceni. I ništa drugo nije bitno. Dakle, samo cena i cena i onda normalno, znači, idu priče, to je prevara, ono, čim padne, pa idemo, svi smo bogati kad skoči. I bukvalno ovako emotivni roller coaster, svi su srećni, tužni, srećni, tužni. I to stalno tako ide jer ljudi gledaju samo cenu. I onda on ne vidi ništa drugo osim cene. I to je jako veliki problem. Problem je edukacija koje nema, jer i dosta stvari isto tako prolazi po YouTube-u, YouTuber isto samo analiziraju cenu, znači ništa drugo nije bitno osim cene, a ima mnogo interesantnih stvari što se tiče tehnologije, šta sve to može da omogući svima nama, kako može da napravi revoluciju bukvalno skoro svakoj industriji. Jednostavno, mislim da treba fokus da bude na tome, ali opet teško je kad je cena toliko svima zanimljiva, mislim, pare su u pitanju. Jasno, da zvuči jako primamljivo. E sad, dotakao si se i te, da kažem, edukacije. Kako, recimo, neko može se edukuje tome? Da li postoji neka škola ili neki kurs, neki fakultet, da budeš majner? Postoje neki kursevi, čak i kod nas, ali uglavnom na internetu ima stvarno puno materijala, ima knjiga o Bitcoinu, o svemu tome. Stvarno, ko želi da nauči nešto, može. I ono što je jako interesantno je da je sada blockchain programer jedan od najplaćenijih programera. Znači, to je možda trenutno najunosniji posao za programera. I ono što je interesantno je da nema blockchain programera, zato što je jako teško shvatiti kako to funkcioniše. Tu je plus dodatno kriptografija, znači, to su takvi nivoi matematike da stvarno nema toliko ljudi koji mogu to da razumeju na tom nivou koji je ono potpuno vezan za matematiku i za, znači, programera je jako teško nabaviti trenutno za to. Tako da, ko se bavi programiranjem, neka gleda malo to, neka čita, tu je, mislim, jako velika budućnost. E sad, da li se može od toga živeti, da neko odluči da mu to bude profesija? Pa, zavisi na koji način. Ako uđem u to, da kažem, dvostruko, trostruko, u smislu da radi, recimo, bavi se majnovanjem, recimo. Mislim, nema tu šta da se baviti, to pustiš grafički, one rade, ne baviš se ti to ništa. To je savršen posao, znači ti sediš, legneš, negde rade za tebe, uživaš malo na kaficu. Jeste, sve to bi tako išlo da se to stalno ne gasi, da se ne update-uje Windows kad nećeš, da ne izađe novi driver, pa da ne izađu nove kartice, pa ove tvoje više ne rade, pa crkne komponenta, pa ovo, nije baš to tako ležno. Pustiš i ono, spavaš i sve cepaš, ali nije, znači, takva situacija, realno, možeš po meni, ako se ulazi u to, treba ući na više načina. Prvo, treba ući sa razumevanjem, drugo, treba ući u to jednostavno na način da spreman sam ovaj novac da izgubim kompletno. I to jednostavno mora da bude stav. Čim počneš da se cimaš, da se hvataš za glavu, pada, gotov sam, u tom trenutku ćeš znati da si ušao sa previše para i sa parama koje jednostavno nisi spreman da izgubiš. Tako da moraš da uđeš sa parama koje su višak. Jednostavno, to je trenutno, pošto je sve jednostavno novo, to je jedini način da na pravi način se uđe u to. I mora obavezno, kažem, da bude edukovano, informisano,
sa više strana, dakle ne samo da gledaš jednog čoveka, nego s više strana, tako da sa te strane može. Plus što se tiče trejdovanja, odnosno trgovine samim valutama, to može da bude onako jako interesantno. To sam radio neko vreme, ali sam izgubio živce. Jednostavno nije vredno para da se ti budiš znoja u sred noći, da si sanjao da je nešto palo. Jednostavno, apsolutno ne vredi što se mene tiče. Tako da sam od toga onako odustao i one investicije koje ja radim su recimo dugoročne. Mislim, dugoročno u tom svetu je po 2-3 meseca, 6 meseci. Znači, takve neke investicije trenutno radim, ne radim više taj što se to zove daily trading, jer je to stvarno previše stresno i ne bih nikom preporučio, bez obzira što može se zarade ozbiljan novac, ipak je, kažem, previše stresno, a zdravlje najbitnije. E sad recimo, zamislimo ovu situaciju, ja sam mlad momak, završio sam školu i sad treba se bavim nečim u životu, nema posla, kriza u državi, nema posla u struci, ništa ne mogu da radim, a imam neku dedovinu, recimo, imam neku kuću na selu, neku šumu, kravu, i ja sad to recimo sve rasprodam i uzmem nekih 15.000 evra. I da li ja mogu da počnem recimo sa tim novcem da se bavim ovim i koliko ću profita imati? Kada će te pare da mi se vrate? Pa moguće, moguće je sa tim novcem, moguće i sa manje novca. Ja sam sa dosta manje novca ušao. Ja sam ušao sa možda nekih 1000 eura, što je tada bilo mnogo, jer je sve bilo mnogo manje vredno. Ovaj Bitcoin je bio možda oko 500 dolara tada. Dakle, ja sam ušao sa grafičkim karticama. Sada je to mnogo, mnogo više i šteta. Meni je krivo što je tako, jer ne mogu mali majneri da uđu. A to je ono što mislim da je poenta, da se svako barem malo finansijski osamostali. Znači, da mu nije ovaj šef tamo na poslu što ga muči za 20.000 glavni na svetu i tako dalje, nego da on opet ima nešto sa strane što mu daje, da kažem, neku sigurnost, da jednostavno kroz manje stresa prolazi kroz svaki dan. Tako da, to je problem. Sada jednostavno treba ti 4-5 hiljada za neki, da kažem, solidan rig, ako možeš da nabaviš komponente, što je jako teško. Tako da, jako, jako nezgodno sada ući u to. Nema komponenta. A evo šta recimo da ja imam 15.000 i potrošim sve na komponente? I koliko misliš da bi zarađivao otprilike mesečno? Koliko tu ne zamode recimo na troškove za struju? Pa neki prosek za grafičke kartice za struju je otprilike 1000 dinara mesečno po kartici. A kartice sad zavisi koju kupiš, mogu da zarađuju između 50 i 100 dolara. Neke manje, neke više, ali to je da kažem neki prosek. E sada, stalno se menja cena. Ti ćeš napraviti određenu količinu coina i sad možeš da ih čuvaš, da skoči cena i onda prodaš i praktično brže vratiš investiciju. Sećam se, prošle godine drug ušao, išao je nešto u Slovačku da radi i bukvalno je došao kući, sav novac je dao i 70 dinara mu je ostalo u džepu. Išli smo na pljeskavicu i ni to više nije imao, tako da bukvalno sve je dao. I sad on je imao sreće da je on ušao otprilike mesec dana pre nego što je krenula ludnica prošle godine, kada je Ethereum ono izdivljao sa 10 dolara na 100 i nešto pa još gore, tako da je on praktično tu neku investiciju od 2000 eura vratio za mesec i po dana, što je potpuno neverovatno, pogotovo u svetu novca. Dakle, u svetu novca ti investiciju da vratiš za 5 godina, to je dobro. A ti ovde kad vidiš da ljudi obrću novac za 2-3 meseca, to je prosto neverovatno, neshvatljivo, znači nema takvog biznisa. Plus, što ti recimo daš novac za hardver, ti na primjer otplatiš recimo hardver za 6 meseci i ti si sad na nuli, ali nisi na nuli jer imaš hardver, tako da si ti u plusu za svu cenu vrednosti hardvera. Tako da vrlo brzo se po meni vraća investicija, ali naravno postoji problem kad sve krene da pada, što mora kada da se desi, jer generalno sve kartice sad koje se proizvedu, ja mislim 90% kartica sada ulazi u mining, a ne kod gamera, što je opet tužno, jer jednostavno nemoguće je napraviti prodaju direktno gamerima. Znači, jednostavno novac vlada svetom i ko ti da više para, tom ćeš da prodaš. Znači, tu je jako, jako teško da ti napraviš neku situaciju da neka količina ode gamerima. To se trenutno radi samo tako što imate gotove računare, pa u njima ide kartica zajedno sa njima. Mada su majneri počeli da kupaju gotove računare, to je sad jako, jako teško doći do hardvera. Da li je istina, ja ne sam pročitao podatak, da su samo prošle godine prodalo 3 miliona grafičkih kartica koje su otišle isključivo majnerima? Pa da, pa na nekim mrežama imate po 5 miliona kartica koje rade samo na miningu, što su jednostavno neverovatne brojke. Ovo, jednostavno, dok god je dobra profitabilnost, to će tako ići. Dok god rastu cene, raste profitabilnost. E sad, tu postoje jedna stvar koja se zove
težina svake mreže. Znači, to je praktično što više kartica ima, odnosno što više majner ima, ali tako ta nagrada se deli na praktično više ljudi i samim tim manje je profitabilno. Recimo, ja sam ranije, kada sam krenuo, mogu da kopam jedan Ethereum dnevno. On je tad bio oko 10 dolara, što je fenomenalno, a sada je 1000. Ja sam ga naravno prodavao za 10 jer sam bio genije, ali jednostavno nije se imalo para, ušlo se u investiciju, ne zna šta će biti, ne možeš ti da čekaš sad tu, odakle znaš šta će biti. I jednostavno sada vam za taj jedan Ethereum treba, sa istim tim karticama bi mi možda trebalo, ja mislim, 5 meseci. Sa istim tim karticama kojim sam tada imao. Tako da ta težina stalno raste i stalno imaš potrebu da povećavaš hardware, da kupuješ još, da imaš to veću farmu, jer i dalje je profitabilno. Koliko god da kažem, i pala sad cena i porasla ta težina, opet je profitabilno. Znači ti da zaradiš, recimo, po kartici 50 dolara, da ti 10 ode na struju, ti si u plusu 40 dolara, što je sasvim okej. A kako to tačno funkcioniše? Znači, da li računari majnju taj coin dok ne izmajnju ceo, ili ti dobijaš neke delove, ne znam, recimo, rekao si da vredi 1000 dolara, sad računaru sigurno treba dosta vremena, rekao si 5 meseci da skupiti 1000 dolara. U zavisnosti od coina, znači za Ethereum možeš, na primjer, da staviš da ti pool na kome majnuješ, pošto sada majnujemo kao zajedno, jer ti kao sam nema šanse da rešiš tu taj hash. Znači, majnujemo zajedno i onda se svima deli malo po malo, malo po malo. I to ti stalno raste i ti možeš da odrediš recimo na 0,1, da ti on isplati, ti imaš 0,1. Znači, sve može da se deli u decimale, što uopšte što je jako zgodno. Tako da ne moraš da čekaš ti ceo coin. Koliko hoćeš, toliko, ili koliko je pravilo pula, toliko možeš da podigneš. Kako dođeš do novca na kraju, znači on tebi to stigne u tvoj novčanik ili u menjačnicu, ti posle to recimo ili menjaš za Bitcoin, ako je neka manja poznata valuta, pošto manje poznate valute nemaju trading parove za dolare. Znači nemaš ti, na primjer, neki tamo BTCZ, nemam pojma, ELU i tako dalje, neke nepoznate coine, da menjaš za dolare. Možeš recimo Bitcoin, Ethereum i tako dalje, onda njih menjaš za dolare i to je to. Praktično prodaš nekom, znači ne prodaješ, ne znam, nekom tamo nepoznatom, nego baš čoveku nekom. Tako da s te strane uopšte to nije težak proces. Šta je najbolje majnovati? Znači ima tih, spominje se neki 350 kriptovaluta koje danas postoje. Šta je najisplativije? Pa trenutno ima po CoinMarketCapu, to je jedan sajt koji lista većinu kriptovaluta, ima oko 1500 trenutno, što je nenormalan broj. U svakom slučaju, nekolicina može da se majna, znači ne može baš svaki, mnogi su tipa samo tokeni koje kupuješ, i možeš na određenim sajtovima da vidiš koliko je šta profitabilno. Znači, svaka grafička kartica ima svoju snagu, odnosno brzinu, ti ukucaš tu brzinu i on ti kaže dnevno toliko izmajnuješ, nedeljno toliko i mesečno toliko. Znači, to je na osnovu, da kažem, težine mreže, znači koliko ćeš dobiti coina i na osnovu cene samo coina, to se množi, dobija se neki rezultat i neka tvoja zarada. E sad, kada bi recimo uzeli da majnujemo i, ne znam, skupimo jedan taj Ethereum ili, ne znam, jedan Bitcoin, kako to onda pretvoriti u novac? Šta uraditi sa njim? Pa, kažem, vrlo lako na berzi možete da pretvorite na novac. Postoje čak i domaće menjačnice u Srbiji, postoje u Hrvatskoj, preko kojih isto možeš da prodaš za novac. Da li možeš ti negdje dodeš, recimo, i kao, evo, ja ne znam, imam jedan Bitcoin, ne znam, daš im USB ili šta već se daje, neki papir, i oni tebi daju novac? Možeš i tako. Pa, to je, na primjer, trade koji ja mogu tebi da prodam, recimo, za novac ako ti hoćeš da kupiš. To je otprilike, da kažem, najisplativije, jer ti preko menjačnice opet imaš neku proviziju. Čim je to menjačnica? To je neki sistem koji treba da zaradi, ili tako? Tako da preko menjačnice uvek imaš neku proviziju ili preko domaćih menjačnica i tako dalje. E sad, isto šta mnoge ljude buni jeste, šta tačno rade ti računari? Znači, jasno mi je da obavljaju te transakcije i ostalo, ali da li recimo obavljaju ti računari neke privatne poslove ili neki čak govore da ti računari sad upregnuti i, ne znam, probijaju tamo zaštitu u Rusiji, ne, upadnu neke baze podataka i one šifre za nuklearne glave. Da, nije povezano to. Mislim, postoje botnet mreže koje to rade, ali to nema veze s kriptovalutama, tako da. Da li je moguće da neko jednog dana provali tako neku zaštićenu američku bazu i, ne znam, provali šifru od neke nuklearne glave i aktiviraju uz pomoć Bitcoin tehnologije i te majninga? U suštini ne. Ali je moguće, teoretski? Pa jedino ako preuzme te mašine nekim virusom pa im kaže da rade nešto drugo, ali jednostavno pomoću, mislim, nema veze. Znači, recimo, šta može neko da uradi koji ima 3 miliona grafičkih kartica koji rade u isto vreme i rešavaju jedan problem, recimo? Aktiviranje nuklearne glave.
Ne, ne može to. Ne može? Ne ide to tako. Da li možemo mi, recimo, nešto tamo da uhekujemo, pa svi, sve naše neprijatelje odjednom ih se rešimo? Teško. Pošto mi imamo dobre stručnjake za IT i to. Da, pa ne, nije povezano uopšte. To znači nije rešenje kako da izađemo iz krize. Ne, nikako. A šta, evo, šta tačno rade te mašine? Da li obavljaju neki privatni posao? Ne znam, ja recimo imam neku firmu i treba nešto tamo da mi se računa, to je kompleksno, treba mi puno računara, ja nemam, neću ja kupovati računare, platim tamo nekom i... Postoje takve mreže. Ali mining kao takav služi samo za obezbeđivanje mreže na kojoj radi, odnosno za verifikovanje blokova, tako da on ne može ništa drugo da radi. Jednostavno radi to, traži te brojeve, random i to je to. U suštini postoje neke mreže gde se računari koriste da ti možeš da iznajmiš određenu količinu računara i da one vrše neke poslove, recimo za NASA ili neke istraživanja gde je potrebna stvarno velika snaga. Postoji to, ali kažem, to nije povezano sa konkretno Bitcoinom ili kriptovalutama. Ima neke koje implementiraju tako nešto, ali, kažem, nije povezano konkretno sa Bitcoinom. A evo, ja sam pročitao neku informaciju da recimo najveći broj Bitcoina koji se nalaze na jednom mestu je u vlasništvu CIA, koji su to kao, ne znam, uzeli u nekim kriminalnim radnjama i kao konfiskovali su i sad oni to imaju. Kako je to moguće da oni imaju toliki broj Bitcoina? Pa to su sad opet i priče, ali u suštini ima nekoliko naloga koji imaju dosta Bitcoina. Skoro, ja mislim, bila priča sa Bugarima da su isto konfiskovali nešto, pa se, ne znam, 30% ovog duga im je vraćeno praktično Bitcoinom. Mislim, oni sad to verovatno ne smeju da zamene, ali bukvalno toliko sada vredi taj Bitcoin koji su oni nekada uzeli nekome. Nije lako uraditi konfiskaciju Bitcoina, jer ti možeš to da pomeriš i ćao, mislim, on ne može osim fizički da ti ne prisili, da ti kaže daj mi to, znaš. Jako je teško da ti njemu ne možeš da uzmeš nikako, osim da on tebi ne da. Može li država, recimo, neko da profitira od toga? Sad nađu neko ko ne zabavi se prodajom droge, oružja, ovo ono, i sve radi bitcoinima, država ga uhvati, uzme mu sve bitcoine i mi izađemo iz krize. Moguće. Moguće. Moguće, ali to ne sme niko da uradi. A da li može nekom da uđe u krad tome, da u trag, da primjer za 10 godina, on pogleda tu blockchain tehnologiju, pošto rekao si da ostaju zapisi tamo i kaže, vaša država je ovo finansiralo bitcoina koji je, ne znam, služen za kupovinu oružja ili tako nešto. Da, to jeste jedan od problema. Dakle, bitcoin, pošto sve transakcije pišu, ti na kraju možeš da dođeš u posed, recimo, bitcoina koji je korišćen za kupovinu oružja. Ni kriv, ni dužan, ti si kupovao, ni prodavali, trebalo i došlo do tebe. I sada je, to je veliki problem bitcoina, zato što bitcoin priča anonimnost, ali bitcoin nije anoniman. Čim je blockchain vidljiv, dakle, ti vidiš ko je kome poslao koliko. Možda nisu povezani imenima i prezimenima, što nije, ti možeš da imaš adresu i da niko ne zna da je to tvoja adresa, ali se vidi gde ide. I recimo, ako ta tvoja adresa bude povezana sa nekom drugom, pa vamo, pa onamo i na kraju podigneš novac, znači doći će do tebe, mogu da dođu na taj način do tebe. Zato su sada takođe popularni druge valute koje se koriste u te, da kažem, darknet svrhe, kod kupovine svega i svačega, kod kojih jednostavno je privatnost prva stvar i ne možeš nikako da dođeš do njih. Jednostavno, prvo ne znaš koja adresa kome šalje, drugo ne znaš koliko šalje, znači apsolutno potpuna privatnost. Evo recimo ja sad imam tetku u Kanadi i moja tetka meni pošalje jedan bitcoin i ja onako sav srećan u to, ne znam, kupit ću novi automobil, odem tamo na menjačicu, dam bitcoin, oni opet uhapse me, kažu ovaj bitcoin je korišten za prodaju oružja ili nešto. I sam ja sad tu u problemu, ali mogu ja da robijam zbog toga? To je moguće, ali vrlo malo verovatno. U suštini nije nemoguće, ali kažem, sad to baš tebe da jure za jedan teško. To će možda da jure neke za ogromne količine, ali opet teško dokazivo. A da li to super možda stvar kad neko hoće da opere neke pare ili da prebaci iz neke strane zemlje, kao onaj naš političar što je išao 30 puta u Kanadu da kao seli novac? Tu može njemu rekao pošalje, ne znam, 50 bitcoina ili tako nešto i to je to. Tu se vidi koliko nisu sposobni, tako da mogli su... Znači, mogli su preko bitcoina. Mogli su preko bitcoina. Pa možemo mi da organizujemo neku službu, da napravimo, pa da nas ljudi zovu, da ih mi savjetujemo kako da taj novac izvuku. Pa možemo, ali ne bi trebali... Da ne putuju toliko u Kanadu sad. Sve je to moguće, pa bukvalno ti imaš svoj novac, ti na granici možda poneseš 100 bitcoina, odakle, niko ne zna. Niko ne zna. Tvoj novac je tvoj novac, to je suština tehnologije. Kako je moguće, evo recimo na granicama, tako stalno ja vidim, hvataju neke, ne znam, kriminalce, on ne znam, uštekao duplo dno, pa stavio pare, pa oni uzmuju za glavi robiju. Zašto ne nose bitcoine? Još nije toliko popularno, ali biće. Da li mogu ja sad recimo, evo, ne, opljačkao sam neku banku, imam 100.000 evra. I ja sad ne znam gdje treba da imam neku stranu zemlju, da begam, da me nikad ne uhodim na more, recimo na Havaje. I kako ja sad to da pretvorim u bitcoin i da odnesem sa sobom? Pa lepo kupiš na menjačnici bitcoin i
to je to. Znači, mene neko tamo pitati, je odakle tebi 100.000 evra? Pa ko? Ko ima, nema niko da mi pita. Pa nema ko da te pita. Ko znači, će... ja mogu da se pojavim sa milionchetom i sve u Bitcoin i samo zapalim. Naravno. Ni tragova, ni dokaza, ni ništa. Finansijska sloboda. Zato se banke plaše. Znači, danas se isplati edukovati kao kriminalac, ili opljačkaš nekog, malo pretvoriš u Bitcoin i niko ne može te pronaći. Pa, verovatno sad ti sofisticirani kriminalci neće baš u Bitcoin, možeš uzeti Monero ili neku drugu privatniju valutu. Ovo, ali mislim, pazi sad, to je opet smešna priča, jer opet idemo na to sad, Bitcoin se koristi kao za kriminal, ovo ono možeš, kao Bitcoinom se kupuje oružje. Pa čime se do sada kupovalo oružje? Dolarom. Znači, bukvalno isto je, znači nema neke razlike, osim što je Bitcoin lakše preneti i teže oduzeti. E sada, toga se oni plaše. To što se dolar koristi za oružje, to njima sve super, dok oni to kao kontrolišu, odnosno ne kontrolišu, tako da... Bitcoin je velika je strah, baš zato što ne mogu da ti uzmu, zato što je tvoje. E sad, dotakao se i teme kako je hardware sad jako skup i ne može da se nabavi. Kada će se ta situacija promeniti? Znači, evo recimo sada neko kada bi otišao da kupi neku onako malo jaču grafičku karticu za neki gamerski račun, morao bi da čeka mesec do dva dana da to dobije uopšte. AM je cena 30-40% skuplja. Jednostavno se sada ne isplati. I kažem, tu su gameri najgore prošli. Jer realno nemoguće rešiti problem. AMD i Nvidia su pokušavali neke fore, tipa kupiš monitor pa dobiješ zajedno grafičku, nekako na neki način da odvoje iza gamere kartice, ali kažem, nemoguće. Kad ti dođe neko kaže, hoću 1000 kartica, evo kamion, o čemu pričamo? Ja znam kad sam ja naručivao da je u nekim našim radnjama bilo po 5000 kartica rezervisano. Znači, plaćeno unapred, 5000 kartica unapred plaćeno, sve. Znači, kako sad ti dođeš? Ja bi jednu, znaš. Jel postoje neke informacije koliko se grafičkih kartica prodavalo kod nas, ne znam, do tog booma mininga i kasnije? Koliko se povećala ta prodaja? Pa sigurno se povećala, ti nemaš ni jednu sada da kupiš. Tako da te informacije sigurno imaju uvoznici. Sad, da li oni hoće to da podele sa nama, to je pitanje. Znači, zvanično se ne zna koliko ljudi se bavi time i koliko grafička radi, recimo, u Srbiji i u Hrvatskoj. Pa, verovatno će se vidjeti kroz koju godinu kad se vidi povećanje potrošnje električne energije, što će se sigurno morati da se primeti kad tad. Tako da, vidjet će se sigurno. Kako to, recimo, utiče na samu mrežu? Znači, mi očigledno sada trošimo mnogo, mnogo više struje i, ne znam, spominje se da se možda i čak i za 30% povećala potrošnja električne energije isključivo zbog toga. Kako će to uticati na stabilnost država? Da li će mi jednog dana svima da se ugasi struje, jednostavno nećemo moći toliko više da proizvedemo? Pa neće, realno, zato što mnoge farme se nalaze na udaljenim mestima, recimo dosta je farmi u Kini gde je jeftina struja, oni imaju znači, bogatu, jaku znači, električnu mrežu, tako da tamo neke stvari su na Islandu, pošto je hladno, pa onda ne moraš veliko hlađenje da praviš. Tako da ima dovoljno struje, čim se pravi profit, znači ti bilo šta da radiš, moraš da utrošiš neku energiju, da odeš kući sad moraš da utrošiš energiju, pogotovo nešto što je, da kažem, neki biznis, opet mora nešto da se troši. Znači tu je nemoguće da ti imaš sistem koji ti daje nešto, a ništa ne troši. To je jednostavno fizički nemoguće. Tako da mislim da to nije veliki problem. Neki coini, neke valute to rešavaju na drugi način, tako što prave proof of stake sistem, on je drugačiji od proof of work je, da kažem, majnovanje, a proof of stake je da ti u nekom voletu čuvaš određenu količinu coina i sad na osnovu toga dobiješ 1%, 2-3% i kao, tako obezbeđuješ mrežu. S tim što sam ja više za proof of work sistem, jer ipak kada utrošiš ovako fizički energiju, teže je hakovati sistem. Ti sada hakuješ Bitcoin, treba da napraviš mrežu koja ima 51% snage Bitcoin mreže. To je nemoguće. Nema tih mašina. Tako da zato je Bitcoin sada toliko jak. Nemoguće ga je srušiti. A da li recimo sve onda druge kriptovalute mogu da se udruže protiv Bitcoina i da ga sruši? U suštini ne. Opet nemaju dovoljno snage. A teoretski kada bi se sve... Znači nemaju taj procenat mašina? Pa nemaju, zato što se Bitcoin majnuje ASIC mašinama, kojih nema toliko mnogo, samo par proizvođača ima, što sa jedne strane jeste problem, jer samo nekoliko njih onda kontroliše tu situaciju, tako da jako je teško. Ti druge valute se uglavnom majnuju grafičkim karticama, to je nemoguće za Bitcoin, mislim, to je jako slabo, tako da jednostavno praktično je nemoguće. Teorijski je moguće, sad će neko da proizvede više i eto ti... Udruži se svi, kažemo, slušimo. Svi smo se skupili, ajde skupi. Tako da... 9 godina niko nije skupio, 10, tako da teško. Neće ni sad, jel da? Da.
A kaži mi, neko ko sada, ne znam, sedi kući, a već par meseci želi da kupi detetu računar, neki gamerski ili možda igra igrice, a ne može jednostavno da kupi, nema grafički, to skupo ko đavo. Sad, kada je pravo vreme, kada će to sve da se normalizuje? Šta mu ti savjetava? Trenutno je savjet možda kupiti konzolu. Konzolu? Jer, Sony, Xbox? Da, jer jednostavno, ili ako hoće, može da igra na integrisanoj kartici, ili može ove slabije kartice malo da preplati pa da igra na slabim podešavanjima. Jer ove kartice, po meni, cene su stvarno nenormalne, ono, stvarno nepristojne, da kažem. Jednostavno, kartice koje su bile 26.000 dinara su sad 60, znači iste te kartice, identične, jednostavno ne mogu nikom da preporučim da kupi to za taj novac. Pazite, dok je cena bila možda sa tih 26 na 35, čak možda do 40, to nije bio problem, jer ti možeš kao gamer, kada ne gamuješ, da ostaviš da majnu i vratit ćeš tu razliku u ceni. A sada kad je to već 60, mislim da je previše. Mada opet možeš da vratiš kroz malo duži period. E sad recimo, ja kući imam sasvim solidan računar, imam dosta jaku grafičku karticu, ali mogu da poteram sve ove poslednje igre. Koliko bi ja recimo zaradio kada se ne igram, ostavio svoj računar da kopa nešto tamo? Zavisi od koje kartice, koju karticu ti imaš. Imam Nvidia 970 GTX. To je već malo starija kartica, ali dobro, i dalje je okej. Mislim da one trenutno prave oko do $50, 40, 50, možda tako nešto. Znači, ako bi držao upaljen kompjuter ceo mesec, radio bi neki $50. Da. I koliko bi mi recimo otišlo na struju od toga? Pa oko 1000. Znači, bio bi čist nekih 4-5 hiljada. Pa da. Što je, pazite, to je nekom klincu od 16-17 godina, internet, mobilni, nekoliko izlazaka u grad ili neko ko voli računare, ne znam, možda tih $30-40 da kupi posle malo više rama, hard disk i tako dalje. Tako da i sa te strane ta neka mikro mala ekonomija može da bude dosta povoljna za ljude koji imaju bar neki hardware, kažem, bar jednu karticu. E sad sam video recimo da ovi teoretičari zavere na internetu sada diskutuju kako u stvari ta mining tehnologija i sve te grafičke koje rade te neke poslove u stvari savršeno tlo za kreiranje neke veštačke inteligencije koja bi se korenila protiv čoveka, onaj kao Skynet, sad mašine, sve radi, jedan isti posao. Da li je recimo realna situacija da jednom naša grafička kuća koja tamo nešto majnuje sitno krene, nadograđuje samu sebe, sklapa se ono, jednog dana ustane robot i sve nas poroka? U trenutnoj situaciji ne. Naravno, moguće, ali praktično ne. Dakle, jednostavno one rade jedan posao i to je to. A da li je moguće da te grafičke kartice kreiraju jedan svestan sistem koji jednog dana može preuzeti sve i raditi to sam? Nemaju oni ni tu snagu, ni tu, da kažem, širinu da tako nešto mogu da urede uopšte. Znači, nema tih apokaliptičnih tvrdnji da... Pa nema, pazi, uvek kad je nešto novo, tu je nova teorija zavere. Kad god se nešto novo pojavi, obavezno ide u 100 teorija zavere, neko ne veruje, tako da ima maštu i onda svašta može da se smisli tu, tako da to je očekivano bilo. A koja je razlika recimo sad između tog klasičnog majnoja, znači ja kupim neke mašine pa kopam nešto i te trgovine, sad ja ne znam, imam tih 15.000 evra i sad neću ipak da kupujem hardware, hoću ja tamo nešto na toj berzi da kupujem ovu valutu, ovo ono. Koja je tu ključna razlika i šta je profitabilnije? Pa recimo, znači moja neka lična strategija je dvojaka, i jedno i drugo. Jer majnovanje je, da kažem, dosta sigurnije. Znači, ti znaš da sigurno toliko meseca imaš određenu svotu novca. Mislim, relativno sigurno, stalno se menja. A sa trejdom, znači, to je već pogađanje. Sad ti edukovano možeš da vidiš da li će da skoči, da li neće, ali opet nisi 100% siguran. Zato što je, kažem, još malo tržište i može dođe neki lik s 5 miliona i napravi haos. I to se vrlo često dešava. I onda ti, ako si paničar, prodaš i ništa nisi napravio. Tako da trejdom možeš lako da izgubiš novac, ali možeš i lako da ga zaradiš s druge strane. To je brz novac. Ti za jedno veče možeš da radiš sa 15.000, možeš da dupliraš recimo. Znači, vrlo je ozbiljan novac u pitanju, ali je dosta mentalna igra i dosta treba biti informisan, da kažem, za neka ulaganja na malo duže staze. Tako da to može da bude jako nezgodno. Drugo, kad si novu nečemu, još ne znaš, još paničeš, još se cimaš, ne znaš neke stvari koje se inače stalno dešavaju, ne znaš tu istoriju da je to potpuno normalno da padne, normalan ciklus, da je normalno da ponovo skoči, da iskusni trejderi kupuju kada pada, a prodaju kada skače, dok, kažem, ovi obični, a krenulo je da skače, sad kupujem. Zato neki coini kada krenu da skaču,
tek onda ljudi se interesuju za njih, što je već gotovo je skočio, šta ćeš sad, trebao si ranije. Tako da skoro je na američkim televizijama, pošto počeli su da izveštavaju o kriptovalutama, i sad većina njih to radi onako, naravno, površno, neinformisano, ono, tipično za vesti i tako dalje. Znači, gde su pravili, recimo, za valutu Ripple, koja je vrlo centralizowana valuta, koja uopšte nije kriptovaluta uopšte, ali da ne ulazimo sad u te političke stvari. Dakle, skočila je na $3 i oni su tada napravili tutorial kako kupiti Ripple. Kada je pao na 70 centi, napravili su tutorial kako prodati Ripple. Dakle, potpuno obratno. Tako da, mainstream mediji su veliki problem za kriptovalute, jer prenose samo cenu i vrlo su neinformisani. Ono, žele da znaju, a ne znaju. A tema je dosta duboka, dosta široka i normalno je da ne znaju, ali opet ne treba da se prave previše pametni ako ne znaju, normalno. Da li ja sad ako bi recimo krenuo da se bavim time, pa ne znam, želim da uložim u to, da li jedno zahteva drugo? Znači, da li ja moram da majnujem da bi mogao da trgujem tim valutama ili to kao neka berza, ja dođem tamo pa kupujem, prodajem, ne moram da imam kući. Ne, ti možeš, kupiš za novac Bitcoin i trguješ. Onda možeš tim Bitcoin da kupiš neku manju valutu, kupiš je recimo jeftino, čekaš da skoči, ona kad skoči ti prodaš i ti si u plusu. Naprimjer, to je, dosta ljudi to radi kada nema kartica, ali kažem, sa druge strane, kartice ti stalno proizvode valute. I onda ti valute koje si proizveo, opet možeš da traduješ za još veći profit, ako želiš, naravno. Drugo, možeš da sediš ono na njima i da ih netiraš, da čuvaš, pa kad skoče, tada ih prodaš. Što je opet po meni najbolja strategija. Znači, jedino si u minusu kada prodaš. Znači, tada si, da kažem, kapitulirao, prodao si, to je to, nema nazad. Dok god držiš valutu, uvek postoji šansa da može da skoči. Može neko na brzinu da napumpa, ne znaš jednostavno. Dosta ovih slabih valuta, to se radi ono inside job, dođu njih nekoliko, kažem, skupe se, napumpaju i ti iskoristiš tu pumpu i prodaš visoko kao i oni. Tako da, samo treba strpljivo i bez panike. Što kažem, panika je uvek tu ako uložite previše, jer onda se cimate za novac i tu kreće panika. Da li to ljudi jako sad poreze, recimo sa Las Vegasom, kao to je jedna sad velika kockarnica te kriptovalute, i oni dođu tamo kao nešto se kocka i izgube sve i kao super, to je to, igrao sam se. Da li to stvarno kocka ili to stvarno može da se predvidi, da li je to smislen posao koji ti uložiš vreme pa dobiješ neke rezultate? Pa kod nas je, ljudi kod nas vole kocku, mislim, izađeš kuće, 300 metra, ako ne vidiš tri kladionice, ne znam gde si, tako da stvarno... Dobro, to je kod nas razbi briga, oni se ne klade u stvari, već eto čisto, da, ali bude im zanimljivija utakmica. Jeste, sigurno, da tako opravdavaju, ali u suštini kocka može da bude kocka, znači ti možeš da uđeš na taj način, ja ću da se kockam. Ja ću da kupujem ovo jer mislim da će da skoči. Što mislim da će da skoči, takav mi je osjećaj. Znači, kad pitam to nekog što si kupio, kao imam osjećaj, znam da odmah to nije bila informisana odluka. Jednostavno imam osjećaj i sad mislim da će da skoči. I taj način jeste kockarski, da kažem, neki pristup. A drugo, teško je da ti izgubiš sve, osim ako ne uložiš u neku glupost, u neku prevaru. Znači, sad treba nešto da ode na nula da bi ti izgubio sve. Ili ti konstantno svaki trade da gubiš, da toliko konstantno gubiš da dođeš do nula. Dakle, teško je izgubiti baš sve. Koliko je vremena, recimo, trebalo da bi si izmajnuo jedan Bitcoin? Recimo, sad neko baš ima puno para i spreman je da kupi te specijalne mašine koje bi samo to radile. Koliko vremena bi prošlo kada bi on izmajnuo taj jedan? Pa, zavisi od mašina i... Jako, jako je teško to odrediti, koliko će mu trebati. Treba mu dosta relativno mašina, koja je opet teško da može da kupi, jer su i one stalno, stalno je nestašica i tih mašina, tako da jako je teško izračunati uopšte to. Mislim, možeš ti, na primjer, da kupiš, recimo, A9 ASIC minere i izračunaš, one daju, recimo, oko 13 tera heša i ti ukucaš tamo u Watt2Mine sajt i on ti kaže, tebi treba, za mjesec dana bi izmajnovo 0,2. I ti si ono, vidiš, aha, znači za 5 meseci. Daj da kupim još 5 mašina da izmajnujem za 1 mesec, recimo. I tako dođeš do te računice. Mada težina stalno raste, pa je tu opet težak proračun da izračunaš baš tačno. Postoje mining farme, to si sam spomenuo, u Kini, na Islandu. Sad, koliko je to tačno profitabilan biznis, ne znam, nekog velikog biznismena koji uloži neke pare? Kako to tačno u stvari izgleda kao farma? Mi zamislimo neke krave, kokoške, a ono u stvari tamo grafičke kartice. Kako to funkcioniše? Te farme su generalno izuzetno profitabilne, zato što taj ulaže veliki novac. Znači, taj u startu može da kupi grafičke kartice po malo povoljnim cenama sigurno. Ako je rok otplate 6 meseci, a ti bio recimo neki prosečan, a ti vratiš to za 2 meseca zbog skoka, znači ti u suštini možeš $5 miliona da vratiš za tih 6 meseci.
i da ti ono nastavi da pravi novac. I konstantno ti pravi novac. I sad, pošto si ti u plusu, ti više sad možeš da se, da kažem, da se kockaš s tim profitom, ne moraš odmah da prodaješ, da vraćaš investiciju, nego čekaš da skoči. Tako da su takve farme izuzetno, izuzetno profitabilne. Pogotovo u situaciji kada, recimo, izađe novi coin i ti prvi koji se uhvate za novi coin će najviše profitirati, jer je mala težina, malo ljudi je krenulo i više nagrade ide za tebe. I ti kad imaš veliku farmu, usmeriš ka nekom coinu, skupiš mnogo komada, sačekaš da on skoči i ti si u velikom, velikom plusu. Zato su, kažem, te farme sve popularnije. Znači, svaki novi coin će skočiti mu cena kada neko krene da ga kopa. Znači, apsolutno nema greške ako ti su, da recimo, imaš neki računar, izađe neki coin, ja ću ga kopam i samo čekam kada će da skoči. On mora skoči sigurno. U suštini ne mora, ali se uvek desi. Tako da ne postoji pravilo nigde nikakvo, ni za šta, ali jednostavno uvek se desi. Uvek neko ima neki interes i vrlo lako napravi neku pumpu, pogotovo kod tih manjih coina, tako da vrlo lako se tu radi manipulacija. E sad te farme, kako to ljudi održavaju? Znači oni imaju tu ogroman broj grafičkih kartica, da li su to posebni računari ili to sve je nekako centralizovani sistem? Kako to funkcioniše? Jel oni tamo imaju, ne znam, neke zaposlene, pa sad ja se prijavim na konkurs da budem, ne znam, održavam farmu Bitcoina ili tako nešto? Pa naravno imaju oni, kažem, zaposlene, to par ljudi koji tu gledaju da vide da li sve radi i tako dalje, da pale kad se ugasi i tako dalje. Ovo, ali generalno potreban je određeni broj ljudi koji bi to održavao. I to su poslovi, mislim, nema tu konkursa, to su ljudi koji su bliski tom kreatoru farme koji će tu zaposliti, da kažem, svoje ljude, jer moraš da zaposliš nekog kome veruješ, može neko da ti napravi nešto što ne želiš, da ti ovamo promeni neku adresu pa majnuješ nekom drugom i tako dalje. Tako da, vrlo, vrlo unosan biznis, što se toga tiče, znači vrlo unosno. E sad, ja sam pre, recimo, nekih godinu dana, možda nešto malo manje, pročitao jednu vest koju su preneli svi ovde naši mediji, a to je da je jedan momak nekako došao u posed nekog filma. Da li to bio neki animirani film, Baby Boss ili tako nešto? I on je pretio toj izdavačkoj kući, da li je to bio Paramount ili Warner Bros., nije sad ni bitno. I on je tražio da oni njemu isplate, ne znam, 3 miliona dolara, isključivo u bitcoinima, pošto to ne može da se prati. I posle 5 dana su oni njemu javili, dali mu te bitcoin i za 3 sata policija pokucala na vrata i uhapsila ga. Kako je to moguće? Pa zato što je očigledno amater, mislim, neki bezvezni haker. Ovo, dešavalo se dosta u proteklih nekoliko godina, dosta tih napada gde se traži bitcoin. I dosta su popularni ti ransomware napadi. Dosta, znači, čak je bilo u američkoj seriji, ona, Uvod u anatomiju, par epizoda da je neko kao ušao u njihov sistem i zaključao sve podatke, enkriptovao i samo haker ima ključ i ako hoćeš ključ, daj ti nama lepo, ne znam, 100 bitcoina ili koliko su već tražili i ti sad, mi ćemo tebi dati ključ i ti otključaš podatke. I to se inače i desilo u stvarnosti da jesu hakeri napali bolnicu, znači nema tu morala nikakvog. Dakle, napali su bolnicu, svi pacijenti su u kompjuteru, znači jako, jako opasno. I oni su tražili bitcoin. Šta će, moraju ljudi da daju, pacijenti čekaju, ne znaš ništa. Tako da, to je postalo jako popularno u poslednje vreme, samo što se prestaje da se radi preko bitcoina, jer se sve vidi preko blockchaina. Sada se radi obično sa Monerom, jer je cena relativno stabilna i on je ono baš privatan coin, gde ništa ne možeš da vidiš i sve se više prelazi na takve neke coine, ali ti napadi su vrlo, vrlo česti i vrlo, vrlo opasni. Znači, recimo da se taj momak javio tebi, da li bi ti uspeo da mu izvučeš taj novac bez da ga uhapse? Pa on je, pa ne znam što je amaterski tako pristupio tome. Prvo je mogao da traži drugu valutu, drugo mogao je da zameni valutu, a treće, nadam se da nije toliko lud da prima novac na menjačnicu gde ostavlja e-mail adresu koja može uvek da se poveže sa tobom. Tako da jedino ako je, mislim, to je sad stvarno smešno na taj način. Možda je bio početnik, pošto je stvarno do tada se verovalo da se ne može ući u trag trgovini bitcoinima. Znači, to je tajno, to niko ne zna, on je možda to smatrao i za 3 sata Interpol na vratima. Pa ti možeš i sa bitcoinom da te ne uhvate. Ti napraviš adresu, uzmeš i oni ti prebace na tvoju adresu. I ti nema nikakvog podatka čija je adresa, gde je adresa, ništa, znači to ne postoji. On je verovatno to povezao ili s nekom menjačnicom ili tako nešto gde stoje podaci i tako su ga uhvatili.
Jel bi pristao ti sad, recimo, neko hoće da uradi neku kriminalnu radnju, ali ne, ono da ubije nekog ili već da ukrade nešto, ako malo uceni neku bolnicu i to, tamo ljudi malo pomru, on dobri neke bitcoine, i sad ti se javi, Igore, da li možeš ti meni da izvučeš te pare za procena, da bi ti to, recimo, uradio? Naravno da ne, sad treba to da kažem kao javno, da bi. Pa mislim, neko možda gleda, pa se javi, možda mu pomogneš. Ovo, ne, mislim da taj što to radi... Jel možeš ti da uđeš u problem, mislim, kako će neko znati da si ti u stvari trgovao umjesto njega? Pa ne može da zna ko je trgovao umjesto koga, znači to jednostavno, ako ono se dođe pa se svedoči na sudu, nemam pojma. Tako, možda pa onda moja reč protiv njegove i sad tu da se sudimo. Jel mogu ja recimo da se... ne znam, prekvalifikujem u mining trgovca. I tako kad ljudi, ne znam, nešto prodaju drogu, ovo ono, javi se meni, ja tako očistim pare i to je to. Pa ako misliš da je to dobar posao, ti slobodno. Možda bude unosno, jeli. Ti kasnije možda radiš nešto dobro sa tim novcem. Pa kažem, prelaze svi na privatne kriptovalute i sve to ide vrlo lagano. Jer ti možeš taj Monero da sačuvaš i posle prodaš, zameniš za Bitcoin i niko ništa ne zna. I to je to. E sad, koliko je sigurna sama ta trgovina kriptovalutama? Ja ne znam, mali sam početnik, sam eto, ja mislim da je Bitcoin tajna, to niko ne može da otkrije. Imam par komada i ja sad hoću to da trgujem, ne znam, za neku drugu valutu. Je li moguće da me neko prevari? Da me nekako zezne, da me izvrne? Pa jedino ako radiš lično sa nekim, da to ono, ti mu daš pare, a on tebi još nije poslao Bitcoin i on ti ne pošalje i ćao. Mislim, ti mu ništa ne možeš. Ovo, dešavalo se opasne stvari kao što su padovi menjačnica i hakovanje menjačnica. Tako da to je bio jedan od velikih problema, na primjer jedna od najpoznatijih, tada najveća menjačnica Mt. Gox je pala i svi su tada već mislili da je mrtav Bitcoin, tada je on pao skoro do dna, znači negde 1000 išao pa skroz pao dole, tako da tada je bio veliki problem to i sada je, mislim, menjačnica vam je neki centralni čvor i najveća opasnost za Bitcoin. Jednostavno, Bitcoin kao takav je nemoguće hakovati, ali menjačnicu možete da, to je sajt, znači vi možete sajtu da radite svašta. Možete DDoS napad, možete nekako nečiju šifru da provalite pa da ukradete i tako dalje. Može li jedan od zaposlenih recimo raditi tamo u menjačnici, ja neću više ovdje da radim malu platu, šef me ugnjetava. Dođeš tamo, provališ, ukradeš sve Bitcoin i jeli, zameniš to za pare i Havaje. Bez problema. Znači, zato je veliki problem i savjet svakog ko ono, malo više zna, je da ne čuvate novac na menjačnici. Tamo čuvate taj deo koji trgujete, ali nikako onaj deo koji čuvate. Tako da je jako opasno sa menjačnicama, jednostavno ne znate šta može da se desi. Znači tu je bolje imati neku slamaricu kući i onako čuvaš sigurno. Skinete wallet ili hardware wallet, one što je kao na flešci i to je najsigurnije. Znači offline walleti su najbolja stvar. Kako tačno neko ukrade Bitcoin? Znači eto, reku si opljačkali menjačnicu. Šta je to neko upao sa pištoljem pa im pretio? Ili? Ne, pa hakerski jednostavno. To je sajt, kao i svaki drugi. Šalje, prima podatke. Ti možeš tu negde između možda da upadneš. Skoro su NiceHash majnovali, to je jedan program koji omogućava vrlo lako majnovanje. Bukvalno, skineš ga, klikneš start i on radi. I ti ne moraš ništa se mučiš. Samo uneseš Bitcoin adresu i on ti šalje tvoj novac i toliko. To su hakovali, hakovali su njihov wallet. Neko je nekako upao u računar gde se čuvao taj wallet i jednostavno samo su sebi prebacili pare i ćao. Pa može neko da uđe tomu trag, da recimo da ih otkrije? Može, znači oni, pošto je Bitcoin u pitanju, vide gde je taj novac. I sad oni mogu da znaju gde ide dalje i mogu da prate, kažem, zato je Bitcoin možda problem. Ali ako ti uzmeš taj Bitcoin umeđu vremenu zameniš za neku drugu valutu, gotovo. Nema traga. I ti posle opet vratiš u Bitcoin i prodaš. Čuli smo, tačnije, prva menjačica ili ti prvi bankomat je bio otvoren u Kanadi gde ti si mogao da dođeš recimo Bitcoinom i on ti izbacio cash. Da li možemo tako nešto očekivati kod nas, ne znam, evo u Beogradu, pojavi se, ne znam, bankomat neki, ja dođem s nekim kriptovalutama? Već ima, godinama postoje bankomat, ima u Beogradu i u Novom Sadu, tako da već smo, napredni smo. Znači već može to da se podigne? Da. I kako to izgleda, kao standardan bankomat? Gde se nalazi taj? U suštini najlakše je preko QR koda. Ti samo sa svojim telefonom QR kod skeniraš i on ti praktično upiše adresu tog bankomata, tamo 0,1 Bitcoin recimo prebaciš, klikneš send, posle ne znam minut, dva, tebi izađe novac i to je to. Gde se nalazi taj bankomat u Beogradu recimo? Ne znam tačnu lokaciju, ali to drži domaća menjačnica, tako da može da se vidi. Ima u Beogradu, ja mislim, dva.
Jedan je, ja mislim, u jednom restoranu i u Novom Sadu ima još jedan. Tako da mislim da ima tri trenutno u Srbiji, ali mislim da će se širiti ta mreža. Jer jako zgodno, drugo ljudima interesantno, šta je ovo, daj da vidimo ovo, ono. Dođe da pipnu, jel? Pa da, da vidiš, a šta je ovo, samo videli na televiziji, tako da. Da li oni imaju neke koje, recimo ja sad imam neki kafić i hoću malo da podignem rating sebi i ubacim taj Bitcoin bankomat. Ili ima neki procenat od toga, ono kao, ne znam, na trafici uplatiš kredit i uplatiš 200 dinara, ali ovi ti kao daju, ne znam, 1%, ili? Pa da, pošto ti ne vršiš nikakav, da kažem, taj financijski deo što se tiče kupovine i prodaje, ti možeš sa vlasnikom bankomata, odnosno sa onim koji vrši transakciju, dogovoriš 1% za tebe, ti dovodiš ljude, tako dalje, i to je ono kao svima dobro i možeš da prođeš sasvim profitabilno i za tebe koja tu imaš kafić. A kako pronaći vlasnika Bitcoina? Tu se spominje neki pseudonim, neki Satoshi Nagamoto, kao oni to napravio, ono, ljudi na kraju ne znaju u stvari ni ko je on i šta je. Pa on se javljao jedno vreme, ali na forumima, e sad, da li je on jedan čovek, da li je grupa ljudi, to se ne zna. I on je nestao, što je jako pozitivno za Bitcoin, jer sada praktično nemamo vlasnika, dakle nemamo centralnu figuru. Recimo kod Ethereuma, koji je druga, da kažem, najveća valuta, imate Vitalika Buterina, onog Rusa, dete, čudo, ovo, gde je on glavni i gde svi gledaju u njega koji je sledeći korak coina. Što je jako problematično, jer onda imate na neki način centralizaciju i sada neki ljudi mogu da utiču na njega, pa onda on možda ima neki interes, pa onda možda se pokvari, postane loš čovek, nema pojma, pa napravi ovamo nešto, tako da jako je veliki problem taj centralizacija, odnosno kad imate figuru koju možete da targetirate, možda ubijete njega i posle sistem se sruši. Pa šta će biti posle s tim coinom? Ne znaš. Pogotovo sa Ethereum je problem, jer je Vitalik jedan i od glavnih programera, jako je bitan. On stvarno se razume, ono, do srži Ethereuma se razume. On je programirao, kucao je taj kod. Znači nije ono sad kao, recimo, što je sad Bill Gates u Microsoftu. Mislim, on sad ne zna šta se radi, zna ono generalno, ali ne zna kod sad koji. On sad gostuje po talk showima, pa da, tako, znači bavi se on zabavom. Sad ne zna suštinu trenutno, ne zna kod koji se koristi, recimo, možda neke takve stvari baš. Ali Vitalik sve zna i on piše neke stvari. Tako da je konkretno kod njih to jako veliki problem, što je tako centralizovan sistem da jedan čovek je mnogo bitan. Koliko je on sad recimo meta neki strani službi, eto Rusije sad sigurno on smeta i CIA i FBI-u i sad oni njega vjerojatno žele da uklone. Šta bi se desilo ako bi ga sutra nekako padne neki avion slučajno? Pa vrlo, vrlo loše bi se odrazilo na cenu Ethereuma recimo. Zato kažem, Bitcoin je jedini pravi blockchain. Što se mene tiče. Zato što nije centralizovan, zato što nije forkovan, znači taj lanac iz 2009. je i dalje tu, i dalje možda vidite prve transakcije. Prvu transakciju i dalje može da se vidi. Koja je prva transakcija? Prva transakcija je, da kažem, taj Genesis blok, kada se podelila određena količina Bitcoina. Znači onda idemo dalje, tako dalje, onda se sveta. I se zna ko su ti ljudi koji su dobili te prve Bitcoine? Pa vide se adrese. Postoji neki, ne znam, neki zid slave, kao ko su prvi vlasnici Bitcoina? Ima, postoji za dosta coina tako taj neki zid slave u smislu da možeš da vidiš koje adrese drže najviše coina, recimo. Tako da Satoshijeva adresa drži ogroman broj Bitcoina, međutim taj Bitcoin se ne pomera. Sad ne zna se da li je on umro, ništa se ne zna bukvalno. Što je onako vrlo tajanstveno i odlično za teorije zavere. A može recimo, evo, ne znam, familija ima veliko imanje i sad, ne znam, vlasnik premine i njegovi naslednici to dobijaju. A evo, recimo, jedan čovjek ima puno bitcoina, Satoshi, on premine, da li ti bitcoini pripadaju onda njegovoj deci, da li to oni nasleđuju tako po zakonu? Ako imaju, da kažem, taj private key, privatni ključ, onda mogu da ih preuzmu, ako nemaju... Znači, ako on to negde uštekao, ima neku slamaricu, ništa od toga? Ništa. Znači, propada? Propali za sva vremena. Pa to nije baš pametno. Pa, jeste pametno, zato što si onda ti odgovoran za svoj novac. Znači, moraš da predvidiš neke nepredviđene okolnosti. Vrlo onako darvinistički, što bi se reklo, jer onda glupi koji ne znaju da koriste to, koji gube to, izvise. Onda moraš, kažem, moraš biti informisan ono što više to bolje. Čuo si vjerojatno za onaj BitConnect skandal, kada su svi mediji, ne znam, neki uticajni ljudi savjetovali da ulažu u taj BitConnect. Šta je to tačno i šta se tu desilo, pa su toliki ljudi izgubili novac? Ja sam na svom YouTube kanalu, od kad je postao, znači kad se stvorio BitConnect, pričao protiv, pričao da je piramida. I uvek se nađe neki vrlo pametan lik koji kaže, ma šta ti znaš, evo meni stižu pare, ja vrtim pare tu mnogo dobro, šta, kao ovo ono.
I to je naravno išlo. Piramida ne propada odmah, neko propadne kasnije. Normalno da radi u početku, jer treba da ti uzmu pare. Mislim, stvarno ne vidim logiku da je to nerazumljivo. Sa druge strane, oni su bukvalno imali nacrtanu piramidu na sajtu. Znači, šta znači to ta piramida za ljudi koji se ne razumeju tu piramidalnu prodaju, recimo? Znači, ja imam nešto i sada ako ti kupiš to isto, ja sve uzimam praktično, znači ljudi na vrhu imaju sve i onda ispod njih svako zarađuje manje i to se skuplja. Recimo, ako ja imam akaunt na BitConnectu, konkretan primjer, i sad ja dovedem još jednog čoveka, ja dobijam procenat. Ja dobijem još neku uzme ispod njega, ja opet dobijam procenat i tako dalje. Znači, bukvalno ovako se širi na dole. Znači, kako oni dovode nove ljude, to ide i meni, to što oni zarade. I to se sve stvara neki fiktivan, da kažem, bonus, sve se to. I onda ti, pošto praktično ti nemaš proizvod koji će stvoriti taj novac koji trebaš da isplatiš, ti praktično stare investitore otplaćuješ novim novcem. I sve dok ulazi nov novac, ti stare investitore možeš da otplatiš. I kad stane, ti nemaš više novac da platiš. I puca sistem. Gotovo. To je kao ona Dafina i onaj, kako se zove. Pa da, to je jako lepo. Dok radi, to je stvarno... Kako je moguće da su ljudi nasamarili, eto, nas su izvaćarili tamo 90. godine, mi stvarno nismo se razumeli u te banke i to. Došao neki jezda, uložite, bit će ovo super devizna štednja, mi ga poduvali i sad odjednom ljudi ponovo to isto uradili, tu Amerikanci. Pa drugačije možda s bankama, zato što je opet banka, da kažem, nešto što bi valjda trebalo da bude regulisano, praćeno, da su to reklame bile po državnim televizijama, znači opet valjda ne bi neko reklamirao prevaru. Jednostavno polaziš sa tog stanovišta, kako sad reklamiraju prevaru na državnoj televiziji. Valjda su i oni odgovorni što to reklamiraju. Mada kod nas nema odgovornosti, ali nije ni bitno. U suštini, vrlo lako je bilo prevariti ljude, zato što su svi ulazili, to je bilo tokom leta najveća ludnica, sve skače, ljudi ne znaju, daš 1000 evra svaki dan, imaš otprilike 1% zarade, wow, mislim, prvo razmisli, kako je moguće da imaš 1% zarade svaki dan? Pa svi bi u to ušli. Drugo, taj što pravi taj 1%, zašto bi ga dao tebi? Zašto ne bi sve uzeo sebi? Mislim, vrlo neke logične stvari, ali ljudi jednostavno žele da veruju da je to moguće. Lepo bez motike. Da su oni što posebni, oni su ušli na vreme, oni znaju, ti ne znaš i te neke fore. I oni tako ulazili su ljudi u to i na kraju su pukli. Vrlo ružna priča, zato što je mnogo naivnih ušlo i sada se opet to vezuje za kriptovalute, a nema toliko veze sa kriptovalutama jer je to prevara kao i svaka druga. Ušao si u piramidu. Sad piramida možda bude, da kažem, u realnom svetu, a može i preko računara i tako dalje. Tako da je vrlo onako ružna priča da znaš da su ljudi davali kuće i sve i svašta, gubili su ono imanja, stanove i sve redom. Tako da, dosta su ružno prevarili ljude i sada, da kažem, idu te neke tužbe, ali je to opet jako teško, vidjet ćemo. Evo, ja sam recimo gledao jedan video gde čovek u Americi, koji bogom ima nekih 60 godina, uložio je celu svoju životnu ušteđevinu, što je preko nekih 30.000 dolara američkih u to, i sve izgubio. I sad on je čovek skrhan, devastiran, sve sav novac izgubio, preti da će ubiti tog vlasnika kada nađe BitConnecta. Što on tu realno možda uradi? Da li to... Možda se vrate neke pare, neko da se tuži ili to kao ono jezda i Dafina i nikad više otišla? Pa jako je teško. Mislim, trenutno traje tužba, radi se tužba. U toj tužbi su mnogi youtuberi, što je onako interesantno, koji su promovisali servis i tako dalje. Jedan od njih, jedan dečko, 17 godina ima, on je zaradio $1.000.000 preko toga. I to neki, skoro sve je zaradio bukvalno od referala. Znači, ono, ti si kupio preko njega, pa je on dobijao procente. To jedno vreme išlo 7 nivoa referala. Znači, to je neverovatno kako neko ulazi u to i veruje da je moguće toliko jednostavno proizvesti lažnog novca. Znači, nemoguće da ti imaš 7 nivoa. Jednostavno, to je išlo i kada je puklo, ja sećam da su oni pravili klip kao, pa dobro, eto, kao kripto, to je sve nesigurno, kao nema veze, kao lako je njima. On je izgubio novac od drugih ljudi, nije svoj, nije on uložio svoj novac, baš ga briga, kao, dobro, mi smo vam rekli, kao, ovo je opasno, kao ovo ono. I on je snimio tipa lik još jedan klip i sve obrisao, zato što je krenula tužba. E sada, oni se vade kao, pa nisam ja tebi rekao da ti kupiš ovo ono, mislim, klasično, onaj mangupski stav, kao, nisam ti ja rekao što si ti kupio, ti si sebe zeznuo. Tvoja odluka, što jeste, tvoja odluka bila, ali u suštini u Americi postoji zakon da svako ko učestvuje u piramidalnoj šemi je krivično, znači može krivično da se goni. Što znači da je on svojim referalom svakim
u stvari učestvovao, plus je promovisao. Znači, svaki dolar što je on zaradio je krivično delo. Tako da je nebitno da li su ljudi zbog njega ili ne zbog njega, ili šta, da li je rekao da ovo nije... A evo, recimo, meni se pre nekih 3 meseca javila neka kompanija koja je napravila neki Dragon Coin. I kao, da li bi to malo pričao ti o tome, savjetovao ljude, kao, šta je to ovo ono, i ja sta uradio sam. Ja sad u problemu, a recimo nisam stavljao nikakve tamo linkove, nisam govorio ljudima, je kupite ovo i to, i čisto sam ih upoznao sa tim. Pa ne, u suštini, ako nije piramidalna šema, nisi u problemu, jer ti možeš da promovišeš neki token, kažeš njegove karakteristike i na kraju kažeš svoje lično mišljenje. To je normalno, kao što mi pričamo sad o Bitcoinu. Znači... A sam ja njemu nesvesno podigao cenu tom coinu time što sam pričao o tome i ne znam, ljudi su otišli neki sajta da pogledaju. Možda je neko kupio, eto. Pa postoji šansa da jesi. E sad... I se tako podiže cena coina. Ja nađem neku uticaju ličnost, recimo sad ima kod nas puno popularnih glumaca i ja napravim Supreme coin i ajmo svi kupujte, on tamo glumac promoviše, hvali i meni skače vrednost. To je dosta popularno sad među poznatima i sa one strane. Čak je Katy Perry nešto šerovala, ona recimo ima najjači akaunt na Twitteru i neki drugi, jer to je veliki novac u pitanju. Tu sad postoje ti ICO projekti gde ti napraviš neki, kao recimo startup, i podelit ćeš tokene recimo svima koji ulože neki novac. I to se ide, znači ti prodeš unapred. Sad je tu problem što ti nemaš proizvod. Ti prodeš unapred da bi finansirao svoj proizvod. Znači ti prodeš ideju u suštini, a nemaš ništa. I to vrlo dobro prolazi. Tu su se milioni prave. Drugo, prave se takve ideje za koje nisu potrebni coini, nego čisto ono kao zvuči dobro, realno nije potreba nikakav coin, nikakva valuta, ništa, ne treba ti to da napraviš to uopšte, ali je to lak način da dođeš do novca. E sada, tu je malo problem regulativa postala. Tu je počeo, da kažem, te neki prvi pad Bitcoina kad je krenula regulativa protiv ICO projekata, jer dešavalo se neki da uzmu pare i kažu ćao, vidimo se, hvala puno i to je to. I samo ugase sajt i ćao, znači nema ništa. I to je postao problem, ali je jako dobro generalno kao ideja za startup kompanije. Jednostavno možeš da skupiš dosta novca sa kojim možeš da pokreneš nešto i to je postalo jako popularno. Samo što se to u Americi gleda kao security, što se tiče financijskog sveta. Dakle, gleda se kao security i samim tim se oporezuje drugačije i tako dalje i ne mora da ima regulativu i ne možeš ti nekom da deliš security tek tako. Ne može ni svako da kupi, neka ti treba broker i tako dalje. Zato je drugačija, recimo, američka berza od kriptovaluta i tih berza. Jednostavno, mora na drugi način to da se reši, tako da američka vlada gleda da to reguliše. E sad, ja recimo sam gledao neku reklamu i neka javna ličnost promoviše neki coin. Sa koliko ja tu treba da verujem, to javna ličnost, ona je recimo jako uticajna i ne znam. Pa meni je to više zanimljivo da ja čujem, pazi, ima 1500 coina. Ja ne mogu da znam sve o svima, znači to je nemoguće. Ali može neko da ti spomene nešto i sad to ne mora da bude, sad će on tebi da proda, kupi, brate, mnogo dobro, idemo, deremo pare, cepamo, sve super, ali fore u tome što ti možda čuješ za coin, pa odeš sam istražiš, pa se sam informišeš, sve pročitaš, white paper, vidiš karakteristike, vidiš koji problem taj coin pokušava da reši i tako dalje, gde će se koristiti i onda dođeš do odluke, ali na kraju uvek mora da bude tvoja odluka. Ne možeš ti da kupiš, da kažeš, e, on mi rekao da kupim. To je onda vrlo neozbiljno, znači to nije investiranje, ako tako ideš u to. Evo, ja sam recimo čuo da postoje danas sajtovi koji, kada ti si standardno korisnik na njima, oni sa strane vama nešto majnuju tvojim računarom. Kako mi možemo da provalimo da neko recimo koristi naš računar da bi majnuo nešto, a mi recimo gledamo neku seriju, film ili ne znam, Facebooku? Da, to je sada isto dosta postalo popularno, zato što je vrlo lako preko JavaScripta ubaciti miner za Monero, koji smo spominjali malo pre. Znači, bukvalno imaš jedan kod, iskopiraš, staviš u sajt i toliko. Znači, to dosta... Mogu ja to recimo u svoj sajt da ubacim? Možeš, bez problema. Znači, mogu da ubacim recimo u video, dok ljudi gledaju emisiju, njima računar majnuje, ja zarađujem. Napraviš JavaScript file, staviš ga u sajt, znači to može dete koje je učilo 10 minuta HTML i JavaScript, da ti samo iskopira, napraviš file.js, implementiraš u sajt i to je to. Odmah, vrlo, vrlo jednostavno se radi. E sad, ti virusi, da kažem virusi, to po meni nije opasno. Jer jednostavno ti ćeš vidjeti da, aha, koči mi, isključit ću. Isključiš taj sajt i kaže, e, ovaj sajt je bezobrazan, uzimam i ovo, bez pitanja. Drugo je da kaže,
da ti da recimo opciju kao ili hoćeš da vidiš reklame ili hoćeš recimo da ti majnove malo u pozdini, ali ne da ti uzme 100% procesora nego 50% što recimo neće uticati na tvoj rad, što je po meni recimo ok, neću reklame, može ovo, neka, nije bitno. Ili postoji neki taj sajt koji tako nudi nešto? Imaju neki sajtovi koji nude tako nešto, što je po meni skroz ono razumno, sajt mora da zaradi, sajt košta i tako dalje. Tako da to je okej, ali sad on tebi dešava se da otvoriš, pa pop-up se otvori ovolitski, mali, mali dole, gurne ti se i ti ga ne vidiš. Ovo može ti raditi dva dana, tri, dok ga ti uopšte ne provodiš da vidiš da ti radi. Primetio sam u posljednje vreme, recimo, kad gledam neku seriju na internetu, iskuči mi tako neki mali prozorčić. Da, i nema ništa na njemu, bukvalno prazan. Znači, to su obično ti majneri. Znači, taj majner. I koliko on zaradi na meni, recimo? Pa ništa, on gleda na količinu. Znači, ako otvoriš 10, 20, 100 hiljada, milion, onda se vredi, ali jako, jako malo to. Znači, sad ja recimo, evo, moj video ću možda pogledati 50 hiljada ljudi. Sad, recimo, ja taj video stavim na sajt i uključim to, da bi ja zaradio neku cifru. Pa zavisi kakve, pošto snimaš na našem jeziku, vrlo teško, pošto mi nemamo jake računare, tako da je jako teško. A može recimo telefon ili tablet da majnuje? Može, pokriću se takvi coini, kreće. Mislim da će to biti dosta popularno, mislim da je to apsolutno nepraktično, uništit ćeš telefon, realno, niti je telefon predviđen da radi na 100%, baterija će se uništiti. Verujem da čim krene to da bude malo popularnije, da će odmah izaći u medijima priče, majnerima eksplodiraju telefoni, jer baterije nisu napravljene za to, neko će ga staviti na punjač i da ga drži 24 sata. Baterijima da se naduje kad tad i da je pukne jednostavno sve, tako da mislim da je to vrlo nepraktično. Može biti onako zanimljivo, kao igraš se malo, mislim da će više biti zanimljivo možda kroz neke igrice da se provlače kriptovalute, da na taj način kroz telefon to ide, nego sad ti kao to nešto majnuješ. Mislim da to nije baš praktično. Znači, kad primetimo da nam računar nešto šteka ili imamo neki mali sitni prozorčić, 100% neko majnuje na našem računaru? Vrlo moguće. Znači, možete dodati ono alt, control, delete, pa procese da pogledate i tačno ćete vidjeti šta vam najviše zauzima procesor. Znači, uvek je procesor u pitanju, još nema takvih da mogu preko grafičke. Znači, samo procesor idu. Da li je moguće, recimo, na internetu pokupiti virus neki? I ti ga imaš na kompjuteru, potpuno si nesvestan, on sa strane negde nešto majnuje i tamo nekom šalje novac. Eto, kao što si rekao, da moj računar zarađuje $50. Jako, jako teško. Primetit ćeš to. Nemoguće da ne primetiš. Zato mi je, da kažem, draži, to jest manji zlo, takav virus, nego pravi virus koji će ti ukrasti podatke i šta ćeš poslati. Tako da ovo vidiš, jednostavno osetiš da koči, vidiš da ne radi kako treba, nađeš fajl, izbrišeš i to je to. Uopšte nije teško odraditi, da kažem, brisanje tog fajla, jer ti ćeš ga u procesima tačno vidjeti kako se zove, gde se nalazi, samo odeš kroz Windows Explorer, izbrišeš fajl i to je to. Da li si čuo za situaciju da je kod nas jedan radnik u vladi iskoristio te računare koji su čuvali neku bazu podataka, da li u Skupštini ili nije ni bitno sad koja je državna ustanova, i da je jedno recimo par meseci nešto majnuo i da su ljudi primetili da ta baza radi sporije i kada su došli da istraže, videli su da u stvari svi ti računari su spregnuti i da majnuju. Delo je kao nešto što bi neko našu radio. Nisi čuo za to? Nisam stvarno. Ja sam čuo da se to koristi. Pa da li je to moguće? Kako to izvodljivo? I recimo da li, evo recimo sad neko ko gleda ima neku privatnu firmu i ima sad recimo kancelariju, ima baš dosta računara. Da li je moguće da jedan radnik uzme nekako spregne te računare i oni svi kopaju, rade dan, noć, kao je šefe, ostavit će računare, nešto kao update-uje se sistem, ovo ono, a oni tamo njemu kopaju. Moguće, ali pazi, kancelarijske mašine su smešne, pogotovo kod nas, vrlo su jeftine, tako da nema tu neke zarade. To mora na jačim računarima, tako da teško je to uraditi kod nas, pogotovo, mislim, sad ispod, da kažem, i5, i7, recimo, kod Intela ne vredi. Ryzen je generalno dobar, zato što ima puno jezgara kod AMD-a, tako da je jako dobar za mining, tako da sa tim procesorima može dosta da se zaradi. A kako to može da se proveri, recimo? Sada neko ima u podrumu neki puno računara i možda nisu baš neki loši. Kako onda proveri da neki njegov radnik možda nešto ne majnuje? Pa vidjet će se, mislim, otvoreno je dole kao program. Otvoreno je. A recimo imaju monitor, onako su spregnuti, to sad samo stoji upaljeno. Neki serveri, recimo. Da, onda je malo teže primetiti, ali vidjet će da su manje performanse, recimo. Tako da, vrlo lako na taj način možda provjeriti. Ali ako su neki, opet serveri kojima performanse nisu bitne, onda je opet jako teško primetiti. Ako su, recimo, neke baze u koje se ne ulazi mnogo često i tako dalje, gde ne možeš baš da primetiš neku razliku u performansama, onda je vrlo moguće tako nešto napraviti. Da li poznaješ neko ko se obogatio od toga? Da je kupio neku valutu pa ona naglo skočila ili majnuje već dugo vremena od početka i sad je onako baš unovčio?
Pa znam ljude, mislim, naravno, ali dešavalo se možda zanimljivije situacije gde neko zaboravi da ima neku valutu. Ostane u novčaniku, nemam pojma, i seti se posle, jao, pa čekaj, ja sam ono majnovo pre 2-3 godine. I desilo se skoro, jedan prijatelj je bukvalno našao neki novčanik u kom je imao dosta nekog kojina koji je ono tad vredeo tipa 20 centi, sa 200-300 dolara, i ono bukvalno novac vredi stan. Tako da te neke priče su jako zanimljive. Pogotovo kod tih nekih majnera koji su duže tu, pa je bila mala profitabilnost recimo na početku, i oni su malo majnuju jedno, malo drugo, oni ono jedva imaju za struju da se skrpe tad kad je bilo, i to se majnovalo tamo, vamo, tamo, ali zaboraš, to ništa ne vreš, taj 10 dolara, sad ću to da jurim, da tražim gde mi je, i posle kad skoči ti se setiš i instant pare. E sad možda je malo neugodno da te pitam, ali koliko ti zarađuješ od toga i da li živiš sada samo od toga? Da li imaš posao neki pored toga ili samo se baviš striktno majnovanjem? Pa trenutno u firmi gde radim sam bukvalno prestao da radim posao koji sam radio. Radio sam konkretno optimizaciju pretrage za Google, marketing i tako te neke stvari, što mi je opet u skladu sa YouTube-om i sve u tome. I prešao sam striktno da se bavim kriptovalutama. I trade-om, i analizom, i majnovanjem, konkretno održavanjem sistema tih nekih grafičkih kartica, imam tu nekih par rudnika koje kao održavam i tako dalje. Tako da meni je to, da kažem, ono, full-time posao, koji je, onako, po meni vrlo zanimljiv, vrlo dinamičan, drugo interesuje me jako, cela ta sfera, mislim da je to velika revolucija kao što je bio internet, da smo trenutno na početku. Trenutno smo negde, što se tiče evolucija, da kažem kriptovaluta, negde na nivou internet kad je krenuo e-mail. Dakle, još nismo došli do slika, YouTube-a i sada, mislim, internet kad je izašao, isto slao si samo poruke. Tako je. Tako da i ovde trenutno samo ta neka može da šalje još otprilike neki novac i to je manje više to. Tako da mislim da smo još na početku i da će puno poslova biti, da će biti prava industrija. Da li imaš fobiju od godišnjeg odmora, recimo nekog letovanja? Odeš, kući mašine radi, jao, da li je stalo, da li se zapucalo, da li izašao update, da li... Koliko je to stresan posao u stvari? Pa ja sam naučio roditelje da pale to. Istrenirao si ih, ha? Istrenirao sam ih, znaju sve, samo kažem, mama, palim mašinu i ona restartuje, ja sve to, ono, preko team viewera možeš sve da kontrolišeš, tako da nije strašno, mislim, ti pratiš to, nerviraš se, na primer, kad ti se ugasi, tipa Lego si u 2, ono, 2:15 se ugasi, ti ustaneš posle u 9:10 i ono vidiš celo noć nije radio. Tako da... Ili ima neki alarm koji možda namestiš da ti se pali kad se nešto ugasi? Da, možeš da upališ, imaš recimo e-mail obaveštenja gde ti oni pošalju, ej, ne radi, tako dalje. Tako da možeš, vrlo lako to sve može sistemski da se odradi, da ti je što manje stresa, da bude sve automatski. Ali evo, koliko ti, da kažem, dobro i lagodno živiš kao majner u Srbiji? Pa ja sam ušao na vreme, tako da ja sve sad što radim, ja radim u profitu. Tako da i kada pada Bitcoin, ja nisam u panici. Jednostavno čuvam. Sad, na primer, moj portfolio je pao za nekih 50-60%. Ja pre da sam izgubio te pare, ja ne bi znao šta da radim u životu. Ali kada znam da ta vrednost će se vjerojatno opet vratiti, jednostavno stojim i radim. Zato kažem da je mining jako dobar, pogotovo u tom periodu kada sve padne, opet imate, da kažem, neku siguricu. Sa druge strane, ja radim druge poslove, tako da je mining ono, da kažem, dodatak, mislim. Tako da i dalje gledam to kao na hobi, iako mi oduzima ono veći deo dana i tako dalje. Da li je moguće da, recimo, to spomenuo si da si neki ljudi pronašli kasnije da su imali neke bitcoine u šteku? Da li je moguće da imaju to negde na računaru, a nisu ni svesni toga? Negde stoji u nekom folderu nešto, a u stvari imaju bogatstvo? Pa ako zaboraviš, vrlo lako može da se desi. Bile su one stare priče gde je lik bacio hard disk na kom je imao bitcoine, pa išao da traži tamo, da pretražuje đubrište celo, da nađe. Ja imao puno, ne znam koliko priča, već 10.000, ne znam, 100.000. Tako da ima dosta tih priča o gubljenju i, znači, obrišiti se računar, nisi sačuvao private key, nema nazad. Zato kažem da je taj deo vrlo darvinistički. Ne možeš ti nikog da zoveš, ej, molim te, kao pogrešio sam, daj, vadi me. Nema neka služba da ti vrati šifru. Nema, vadi me, nema, u problemu sam, nema. Ali to je onda dosta rizično, ti možeš bukvalno celu svoju ušteđevinu kvarom hard diska ti izgubiš. Jeste, ali ti možeš da sačuvaš private key na papiru.
Na e-mailu. Mislim, ne bi na e-mailu, nije baš pametno, možda ti hakuje e-mail, ali negde na više načina, na primjer. Možeš, kažem, na tom, na flash drive-u, pa to da čuvaš, ne znam, u nekoj banci, u nekom sandučetu. Znači, ima više načina kako možeš da se obezbediš. Ali opet, meni se i sviđa što je odgovornost na tebi. Znači, nije, znači, ne daješ nekom trećem licu da brine o tvom novcu. To treće lice pobegne, pukne banka i ti šta ćeš, ništa. Bolje ovako, sam sam kriv. A da li je moguće, recimo, dobiti Bitcoin, a da ne majnuješ ili ne trguješ tim valutom, već, ne znam, kod nas su deli ove besplatne akcije, pa kao, eto vam, bit će jednog dana 1000 evra, kao, međutim, ništa od toga, ali ko zna. Da li je moguće ti dobiješ neko Bitcoin i on ti stoji, a ti nisi ni svestan za njega? Pa, ti možeš, na primjer, ja nekad primam kad radim neki posao, recimo, nekom treba da se namesti rig levo-desno, ja, na primjer, mogu da i primam uplate u kriptovalutama. Znači, meni on plati u Bitcoinu, ja završim posao, kao da mi je plati u novcu, recimo. Tako da, bukvalno možete da koriste praktično kao platno sredstvo. Da je on čak i u Japanu legalan kao platno sredstvo. Što opet govori da uvek te najprosperitetnije nacije prve prihvataju tehnologiju. A ove da ima, da kažem, više korupcije. Odmah je to, brani se, čekaj, ovo se, nisam, kako ja tu da se uglavim. Ako ja ne mogu da se uglavim, to je nelegalno. Tako da, vidjet ću. Kakav je stav naše države prema tome? Nadam se da će biti pozitivan, ali, kažem, ako ne može neko da se uglavi, bit će negativan, logično. Dobro, kako može neko da se uglavi ovde kod nas? Standardno treba neko opet malo. Pa, da se... kako misliš da prođe tender, da ga namestiš, a da se sve vidi? Znači, nemoguće. A da se koristi možda taj Monero ili tako nešto? Pa nije, onda to isto. Ne može, a? Treba biti transparentno. Pa kakav je to tender ako nema tebe negde tu? Pa znam, pa slažem se to sa trend. Znači, ništa od toga. Teško kod nas. Mislim, neke države idu na fazu da prave svoje valute, što se meni naravno ne sviđa, jer opet je centralna figura država. I sad je tu problem što onda ta država može da vidi šta ti radiš. Mislim, ti možeš da vidiš šta država radi, ali opet ona može sve da vidi šta ti radiš. Tako da je to vrlo problematično. Kažem, cilj Bitcoina je decentralizacija. Da ni jedan pojedinac nema moć nad drugim pojedincem i da svako sa svakim može da trguje bez problema, direktno, bez trećeg lica. Tako da to je moć Bitcoina. Da li se onda postavlja pitanje da su te vlade koje su protiv Bitcoina i koje to pljuju, znači znam da recimo neke države se aktivno bore protiv toga, u stvari nešto muljaju tu, petljaju i da nisu im baš najčistiji poslovi ili jednostavno stvarno postoji neki dobar razlog zašto oni bore protiv toga? Pa treba biti izuzetno naivan, ne misliti da Kinezi ne rade ništa i da sve to oni kao zabranjuju. Oni tačno znaju da ako oni kažu da će banovati Bitcoin, da će cena Bitcoina pasti. Isto tako, znači na isti taj način, oni mogu da kažu, e, više nije banovano i cena će skočiti. Znači, vrlo lako ti ljudi mogu da manipulišu tržištem. Drugo, pošto je, da kažem, još mediji su malo tu slabi i dalje, tako da sa te strane oni prenesu vest, ne znam, Kina je rekla da je Bitcoin loš, a to rekao tamo neki činovnik koji nije ni u vlasti, tamo neki poslanik, kao recimo kod nas da kaže, ne znam ja, Velja Ilić nešto, kao ovo ne valja i oni sad prenesu kao da je to rekla vlada, kao da je to neki zvaničan stav, nemam pojma, i ti onda jednostavno nisi dovoljno informisan, a onda tržište reaguje na to. I tako se radi, dobar deo manipulacije se tako radi. Može li recimo država ukoliko uvede Bitcoin kao valutu, da nam uvede i porez recimo neki na to? I sad mi kod svake trgovine plaćamo, ne znam, neki deo države, ali to je sve super legalno i to? Pa može, to je po meni sasvim okej. Znači nije cilj da ti sad zezneš državu, da pobegneš od poreza i tako dalje. Cilj je da ti možeš slobodno da radiš. Da te niko ne juri, da ne može niko da ti oduzme sve. Ali ako se napravi normalna regulativa, kao što je recimo u Južnoj Koreji, to može da bude stvaran veliki bum. Koliko je realno da neki drugi coin se pojavi ili možda već postoji i da preuzme tu krunu nad Bitcoinom kao najvredniji, najunosniji, najbolji? Problem je ta decentralizacija. Svaki drugi coin koji se pojavi, neko ga je stvorio i taj neko je tu. I onda je to jako nezgodno, jer ti možeš da, kažem opet, možeš da utičeš na pojedinca ili na neku grupu. A Bitcoin je, jako je teško doći do te moći Bitcoina gde ti
kažem, ne možeš ni da prestigneš u majnovanju nikako efikasno Bitcoin, tako da je jako, jako teško da se nađe drugi coin da prestigne. Može da ga prestigne, recimo, u ukupnoj vrednosti, možda, o tome se priča, recimo, da Ethereum prestigne Bitcoin u ukupnoj vrednosti, pošto ima više coina koji su u podređenoj ceni, svi ukupni ti coini da budu vredni od ukupne vrednosti svih Bitcoina, nije nemoguće, ali opet, recimo, malo realno u nekom skorošnjem periodu. Jesi li čuo recimo za onu priču o pici od 11,5 miliona dolara? Jeste, ta sad pica je 100 miliona. Sad je 100 miliona dolara. Šta se tu krije? Kako to može jedna pica da bude? To radi se jednoj od, da kažem, to je praktično prva neka Bitcoin transakcija za koju se zna, gde je neko za Bitcoin dao nešto. U ovom slučaju to je ta pica. I neko je u tom trenutku dao 10.000 Bitcoina, on je tad bio ništa. Ti si mogao da majneš procesorom lagano, bez problema Bitcoin. I on dao 10.000 bitcoina i dobio pizzu i sav srećan. Se hvalio malo na devojci. Pa da, mislim, sad mu verovatno smučilo, sve mu presela pizza za ceo život, ali jednostavno to je tada bilo tako, naravno ni on mogao da zna da će to biti toliko bitno sada, ali eto jeste i to. Kažem, kada si prvi u nečemu, vrlo, vrlo može da bude profitabilno. Pogotovo, recimo, ako opet uporedimo sa internetom, te neke rane kompanije, kao što su Google i Amazon, dakle, priča se stalno o tom nekom balonu u kriptovalutama, to balon, to će da pukne i tako dalje. Isti balon, samo mnogo, mnogo veći je bio kada gledamo internet. Sve kompanije, sve se rešavalo preko interneta i to je bilo još 90-ih. I onda i taj balon pukao, ali su ostale glavne kompanije. Pukao je balon, pukle su mnoge kompanije, ali je ostao Google, ostao je Amazon. O tome se radi da će verovatno 90% svih ostalih valuta jednostavno pući, jer nemaju vrednost. Kada tad će doći vreme da će se vidjeti da one stvarno nemaju vrednost, da ni za šta ne služe, ali Bitcoin će i dalje imati decentralizovanost, što je, ja mislim, i dalje najbitnija stvar. To jednostavno ne možete da kupite to, ne možete da ga stvorite jednostavno, jako, jako teško. Čuo sam recimo neke priče da javne ličnosti, neke recimo pevači, naročito su ne znam ranije negde pre 3-4-5 godina bile plaćene u bitcoinima i tek sada otkrivaju u stvari koliko taj bitcoin vredi, sada otkrivaju da su u stvari mnogo bogatiji, mnogo više zaradili od toga nego što su u stvari celu karijeru gradili godinama. Pa da, bila je sad ova priča za 50 centa kao, sad je baš 50 ono. U Bitcoin. A on je bio ono, bukvalno pred bankrotom, jel' da, tako? Da, i sad kao našao Bitcoine. Pa onda je bilo, haha, našao sam, pa posle ipak nemam. Kad se mnogo pročulo da ne dođe malo IRS na vrate da pokucaju, pa čekaj, odakle to. Odakle ti, ja. Tako da, odjedan put nema, to je bila fora samo. Tako da, ne znamo šta je stvarno. Kako neko ako, recimo, nađe ogromnu količinu Bitcoina, bolje da odmah sve zameni za pare dok je još velika cena ili bolje da čuva, da šteka, da ono, malo po malo? Pa malo po malo. Mislim da to jednostavno da treba da koristi, da ga koristi kao što bi koristio zlato. Jednostavno neki deo što ti treba sad, a nek, mislim, ja vadim novac od Bitcoina samo kada moram. Znači nikad ovako, ja sutra treba da kupim da jedem, daj da dignem 1000 od Bitcoina pa da kupim da jedem. Znači ne za takve stvari. Znači jednostavno Bitcoin po meni se kupuje za stan, za auto, za neke veće stvari i to se čeka dobra cena, jer vredi kupiti onda, to jest prodati na većoj ceni. Ja ćeš kupiti i nešto, ti kupiš auto, ti si rešio neki životni problem, kupiš stan, opet si rešio neki životni problem, rešio si nešto što će ti ostati. Dakle, iz tog nekog rizičnog tržišta si izvukao nešto što ćeš imati opet u realnom životu. Tako da, mislim da ne treba da se igra stalno sa tim, da ne treba trgovati za neke sitnice. Jednostavno, kad skupiš određenu količinu koja tebi rešava neki problem, tek onda izvadiš ili čekaš neku dobru cenu pa prodaš, kad je ono stvarno baš nerealno visoko, kad vidiš da je ludnica, recimo kad je bilo ono 20.000, recimo tada je bio odličan trenutak da se proda. Ko je tada prodao, super je prošao. Jesi imao neki Bitcoin da prodaš tada? Prodao sam jedan deo. Jedan deo? Da, ali nisam izvadio novac, tako da kupio sam ponovo jeftinije. Tako da, to se vrlo lako vidi, ali jednostavno, kad krene da skače, ne znaš kada će da stane. Ti ne možeš da znaš kada će da stane. Ide, skače, ono, toliko je skakalo, nikad se nije to desilo do sada. I ti ne znaš kada će da stane. Jednostavno, potpuno je iracionalno, nema nikakve više logike. I ono, skače, skače, ti ne znaš, da li sad da prodam, da li sad. Ma da li da kupim, gledaj sad, ko zna, ode na 50. Znaš, i uđeš u to mentalno stanje gde nemaš pojma šta se dešava, ali opet mora se ostati smiren.
Da li si, pošto si ti jako vokalan u okviru svih ti kriptovaluta na svom YouTube kanalu i otvoreno savjetuješ ljude, mislim da si jedan čak od retkih koji to radi, možda i jedini, koji radi to na tolikom nivou, pa da li ti se tako javljaju ljudi sa zanimljivim predlozima, je, imam ne znam toliko para, ja bi da uložim, hoćeš da radiš za mene, delit ćemo zaradu, ovo ono. Imao neke smešne situacije kad su te ljudi zvali? Da, dolazili su ljudi, mislim, sa ogromnim novcem, koji su onako, ajde, kao ja hoću da napravim farmu, imam novca za, ne znam, tipa 200, 300, 500 kartica, što je bukvalno jedna hala, kao ovaj, recimo, studio, znači ogromna hala, gde ja nisam hteo da radim. Znači, kažem, meni opet nije tu toliko do para, jeste, pare su super, sve je to okej, ali, znaš, trebaš da uđeš sa nekim u toliki posao. Prvo, u Srbiji ne znaš odakle njemu toliki novac, znaš, ko s kim radiš i tako dalje. Tako da vrlo, vrlo retko prihvatam to. Imam par klijenata koji su ljudi koje znam, koje poznajem i uglavnom radim samo sa ljudima koje poznajem. Zato što ljudi koji ulaze nisu informisani, znači nema nikakve edukacije skoro. Kažem opet, jedina karakteristika koju znaju je novac. Znači, ja sam kupio karticu od 500 evra, kad će da mi se vrati? To je validno pitanje. To je glavno pitanje. I to je sasvim okej pitanje. Ali onda on očekuje i ne očekuje mnoge stvari. Recimo, padne cena, pa što je sad ovo? Što je sad pala ova cena? Znaš, ko skočilo, i gledaj, skoč, što je sad skoč? Znaš, i to se jednostavno ne znaju ljudi. I to je potpuno normalno. Kažem, dosta je nova stvar. Treba tek da se usadi, da kažem, u mozak. Jer može to da se poredi, recimo, kad vidiš decu sada, kako su s tabletima, njima sve prirodno, oni sad sve bi da pipnu, njima sve ekran. Vrlo prirodno. Dok je nama to opet, nismo se rodili sa touchscreen ekranima i opet trebalo je malo da se nauči, da se prođe kroz to, a njima je sad sve prirodno. Tako će i drugim generacijama ovo biti prirodno, a neprirodno će im biti da tebi dajem neki papir na kome piše stoj, kao to je nešto, to pare, kao. Znači, ide se u tom pravcu sigurno. Dakle, još jedna zanimljiva stvar je da se stalno priča kako su vlade protiv, kako je Wall Street. Wall Street obožava da radi gluposti i vrlo smisleno to rade. Oni kažu Bitcoin ne valja, Bitcoin je propao. Znači, postoji sajt na kome postoje Bitcoin umrlice. Dipa ima 200 umrlica. Ja sam video, neka reklama izlazi na YouTube-u, neki sajt se reklamira i baš citira te članke. Da, gledao sam ja tu reklamu. Jako dobra reklama. Znači, jako vrlo dobra reklama sa dobrim podacima. Dakle, Bitcoin je toliko puta umro, znači on to, ne znam kako je živ sad, ono, neki dobri aparati. Tako da, Wall Street šta radi je stalno priča negativno, a onda u pozadini kupuje. Kupuje. Znači oni svesno obaraju cenu? Namerno obaraju cenu. Pa zato što imaju toliki novac da mogu i da podignu. Da bi onda i mi svi trebali da pljujemo Bitcoin, da on pada, samo sa strane da kupujemo? Pa može i tako. Može. I to je dobra strategija. Ovo, ali u suštini neka zadnja, to neka novija vest, je da je Circle, kompanija koja je povezana sa JP Morganom, kupila jednu od najpoznatijih menjačnica Poloniex za 400 miliona dolara. A ovamo je kao nevalja. Nevalja, nevalja. Da. Znači, vrlo, vrlo jedno se priča, drugo se radi. Tako da, jako je teško biti ono, informisan u potpunosti kad svi svašta pričaju. Veliki su interesi u pitanju, veliki je novac u pitanju. Koliko je to velika industrija? Evo, recimo, kada se priča o gamingu, to spominje, ne znam, 80 milijardi dolara, preskočili su filmsku industriju, više se zarađuje. Koliko je velika cela ta industrija kopanja i rudarenja? To je sad jako teško objasniti, zato što je kao prema CoinMarketCap-u, da kažem, vrednost svih coina zajedno je između 400 i 500 milijardi. Ali je to dosta, dosta netačna cifra. Ako pogledamo, recimo, neki coin i sad on vredi 2 dolara i ima, recimo, 5 miliona coina, znači 5 puta 2, on vredi 10 miliona. E sad, da bi on skočio do 3 dolara, treba da se uloži 10.000 dolara. I on je sad skočio na 3 dolara, 3 puta 5 miliona je 15 miliona. Znači, on je porastao za 5 miliona, a uloženo je 10.000 dolara. Tako da je taj market cap vrlo netačan. Znači, nisu svi spremni za taj novac u tom trenutku da kupe sve coine. Vrlo je netačan i onda je dosta napumpan. I onda svi misle, gledaj, koliko ovde je para. U stvari, nema toliko novca. Ima velikog novca, nije da nema, ali nema toliko koliko je ta brojka koja se tu predstavlja i na kojoj se svi onako, svi gledaju to kao neki znak, kao čekamo da pređemo 1 trilion i onda smo kao dobri i tako dalje. Da li, recimo, nudiš neku vrstu savjetovanja, makar ljudima koji te kontaktiraju? Ja želim da uđem u taj biznis, treba mi savjetnik.
radim, radim to, ali jako retko. Zato što, znaš, priđu ljudi kao, e, ja sam jako ozbiljen, hoću da investiram, i onda mi kaže 200 eura. Znaš, mislim, sad, ja to skroz razumem, nekome je tih 200 eura, mnogo, to je, i meni je bilo, zato sam ja Ethereum prodavao na 10 dolara, mislim, to, uf, dobro, platit ću račun, znaš. I jednostavno, to je okej, okay, ali sad, novo su to male pare, no možda napravi sad nešto. S druge strane, savjetujem samo ljude koji su već u nekom biznisu, znači starije ljude koji su u poslu ili privatnici ili tako nešto, koji razumeju rizik. Koji razumeju rizik i u to ulaze svesno. Radio sam s nekim Amerikancima koji ti priđu kao, ja hoću da se informišem, ne tražim od tebe, ti ništa da mi uradiš, ako ja nešto pogrešim, znaš, kao moja odgovornost, ne tvoja, jako je teško ući u to, ono neko ti kaže, ti si kriv što je pao Bitcoin, mislim, nema veze sa životom. Tako da... Pojavljuju sad onda i lažni stručnjaci, jer kao i svaki posao imamo lažne, kvazi doktori, imamo advokate i sad i savjetnici. Naravno, ima, pa uglavnom po YouTube-u. Imaš dosta youtubera koji su spremni da se prodaju, jer su ovi što pumpaju te valute. Mnogo novca imaju i ti lako se ti prodaš ako ti on ponudi 500 eura za klip od recimo 5 minuta. Šta kažeš, neću 500 eura, izvini, znaš. E sad, zavisi kako ti pristupaš tom klipu. Meni kad se neko javi, zavisi ko je. Znači neki dođu sa pristupom, dobar dan, mi smo ti i ti, mi radimo iza tog projekta, želimo tvoje mišljenje. Znači, tvoje mišljenje možeš da kritikuješ koliko hoćeš, možeš da hvališ, mi ćemo ti u svakom ono, slučaju platiti, ovoliko smo spremni da odvojimo i želimo jednostavno da predstaviš ove karakteristike. To je po meni sasvim okej. Ali ako ti dođe neko i zabrani ti da kažeš negativno, to je automatski, to ne prolazi. Tako da, zavisi da kažem i od pristupa. Evo, za kraj ovog razgovora, pošto cijeli pričamo vokali na svojim YouTube kanalu, jer bi imaš možda nešto što bi želeo da poručiš našim gledaocima, ko sad recimo gleda i razmišlja, ima neki novac, želeo bi da uđe u to, mimo toga što je li prati tvoj kanal i ne znam, recimo informiš se o skokovima, padovima, ostalo, šta bi mu onako poručio? Pa prva stvar koja treba svako da zna je da preuzme odgovornost na sebe, znači da jednostavno bude odgovoran sam za svoj novac i da nikad ne ulaže više nego što je spreman da izgubi, o čemu smo pričali, i da ne veruje nikom. Znači, ne mora ni meni da veruje, nije bitno. Znači, mora da veruje sebi i da ne kupuje ništa zbog nekog. Ovaj je rekao, pa sam ja to kupio zato što je on rekao. Ako je on rekao, ako sam ja recimo rekao, dobro, ti si mene čuo, sve je okej, šta sam ja rekao, odi pa pročitaj sam, vidi i straži više. To smara, ljudi to ne žele. E pa, onda pristupaš tome kockarski, znaš. I to je sasvim validno. Ako hoćeš da pristupiš kockarski, pristupi kockarski igri se. Mislim, to je skroz okej. Tako da, to zavisi od tebe. Može da bude ozbiljna investicija ako pristupaš kao investitor. Ti kao investitor kada otvaraš firmu, istražiš okruženje, zakone, tržište, sve normalno. Isto ovako treba da pristupiš i tome. Znamo što je ovde mnogo lakše ući u to. Može se ući sa malo para. Kažem, ne treba ti nigde treće lice, ti u Americi na berzi. Moraš da imaš brokera, berza radi određeno radno vreme, ovo radi 24 sata. Tako da ovo mnogo lakše, imaš mnogo lakši pristup tome. Tako da zato toliko ljudi ulazi. Znači, da li se baviti onako kao zaključak ovim ili ne, da li vredi? Iskreno vredi. Može svako na neki način da uđe u to. Može neko da prati, može neko s nekom malom investicijom, može malo majnovanje, ali verujem da u tome je budućnost. Tako da ko sad uđe, imaće prednost kasnije. Znači, možda se uloži recimo nekih 5 do 10.000 i onako lepo da se profitira. U suštini, trenutno može. Pitanje je dokad ćemo. Znači, majnovanje je problematično zato što možda će toliko porasti težina da jednostavno bude jedva profitabilno, pogotovo za nekog malog majnera. Ako ti ono, platiš 10 dolara struju, a zarada ti ukupno 15, ti to nećeš da radiš. Ako imaš 100 kartica, opet je to nešto. Tako da plus ako traduješ i tako dalje. To bi bilo to za ovu epizodu. Ja se zahvaljujem Igoru koji je bio danas naš gost i pa može se reći naučio svašta ovome. I eto, Igore, koliko bilo potrebe, ako ljudima ne bude nešto najjasnije, mi ćemo te pozvati ponovo pa malo da prodiskutujemo. Ja bih vama poručio da zapratite Igorov kanal Balkan Tech i ukoliko vas zanima više o kriptovalutama, Bitcoinu ili tehnologiji, jeli da pratite tamo, informišite se. Hvala na gledanju, mi se vidimo u nekoj sledećoj emisiji i puno pozdrava do sledećeg puta. Zapratite naš kanal, pratite naš rad i vidimo se uskoro.